Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Gradskog podcasta u Oktagonu. Danas zaista imamo posebne goste. Kao što smo i najavili u nekoj od prethodnih emisija, ovog puta imamo zaista legendu MMA sporta, pravog pionira Miodraga Petkovića Peleta. Imamo legendu greplinga i jiu-jitsu u Srbiji koga svi poznaju, Nenad Lata Latinčić. I naravno čovjeka koga svi poznaju iz raznih sfera, od sportskih do svih ostalih životnih, Kristijan Aleksandar Golubović. Dobrodošli, ljudi. Dobro vas našao. To. Da. Hvala na najavi. Ja mogu, eto, moja malenkost. Drago mi je što sam sa Peletom odrastao i što smo naše ulične tuče pretvorili u nešto produktivno. Ja sam, ajde da kažem, malo kasnije nešto i naplatio toga. On je posvetio život tome i stvarno je bio dobar. Ovaj gospodin u sredini, njega sam upoznao na tom putu, sportskom, legalnom, finom, onako fair play i jako dobro biće koje me naučilo da sirovu snagu i uličarski karakter treba da nekako u kondom zavučem i da to bude sigurno. Ja pitam ga Lato. Lato, što kažete najavom, ne niko je onako krio toga. Hvala. Pa ne treba tu posebna najava s vaše strane. Hvala, mislim, ništa nije to sporno. Lepo je ovako okupiti se, da evociramo uspomene. Na prvom mjestu smo tu. Zajednička putovanja, zajednička takmičenja, zgode i nezgode koje smo preturili tokom ovih godina. I evo, bilo je i, da kažem, i stanke u viđanju igrom slučaja zbog tvojih nekih, da kažem, odvajanja od socijalnog života, što se tiče ovih reality showa i što se tiče reality tvorza. A Petko, naravno, ne živi tu zadnjih koliko, 15-18 godina. I on smo na vezi, stalno čujemo se tako. A sad ja, što se tiče mog puta, da kažem, profesionalnog, isto i životnog, to je isto jedna priča za par dana. Ali tu smo ovako, hvala. Jeste. Pela se već najavio da ostaje, kaže sutra se vraća kući. Tako da imamo vremena. Da. Pa Krile je došao sa ovim, kako se zove? Šokom. Brzi voz, super voz, a ja nekako sam, brzina je Novi Sad mi nekako ne ide. I onda više volim veliki auto, ovog gospodina pored mene, imam u kolima zalihu Tompusa i krenemo na nizbrdo, što bi se reklo, pa gdje stanemo. Ti tako sve u životu radiš, lagano. Ne zoveš nigde. Sreće da niste u Nišu pripremili ovu emisiju. Pa do petka. U četvrtak. U četvrtak bi stigla. Do petka bi stigla. To je specifično, ceo život je bio, ne mogu da kažem detaljan, jer je bio onako trange-frange i kad dođem to su tegovi neki napravljeni, sve nešto improvizovano. Kada sada kažem da udaramo čekićem nekim gumiranim, sve to utegnuto, crno, crveno, tepisi, on je uzimao čekić od komšije za pločice i udarao ivičnjak od ulice. To su prskali kamenovi, to sve, evo pogledaj, ja dan danas imam te rupe, on udara onaj kamen, ja stojim kao budala, gledam ga, krvave na noge, majka sprema oval neke gibanice, on to trese kao sad ćemo da jedemo, ja pojedem ovakvu kockicu, a on ceo pleh i zalije sa 2 litre borovnice i čuvana domaćica. Ja, on, Legija, to su nam bili nekako najomiljeniji keks, najskuplji keks tada i svi smo voljeli da ga onako da osladimo dušu s njim, ali ne na kilograme kao on. To se posle pokazalo da je on čovjek kao iz doba Jure, da je ljude davio, da je udarao, prozdrljiv taj karakter da se preneo i u ring. I nikad neću zaboraviti i ulične naše tuča i te u ringu kad sam ga gledao i bio ponosan na njega kada je skoro gotov, kada je dobio 2-3 udarca i glava mu leti i vidite da je čovjek grogiran ili blago nokautiran i on se povrati i onda na jednom vaskrsne. To je Pele.
Da, recimo sa Mirkom Vlahovićem u Beogradu. Ja, tako je. Znaš da, ja sam bio u Stračanici, ti mi je 100% nisi prepoznao. Ja ti se javio, ja vidim, ti me gledaš, a ne znaš što. Ne, da, da. Mirko, to je broj ili poslameč? Poslameč. Bio je jako dobro. Ali vidi, taj meč, ako govoriš o revanšu, tako, da. U Novom Beogradu. Na Novom Beogradu. E, pa ima prethodna istorija, prethodno, pred taj meč, znači 7 dana pred taj meč, ja sam s ovim finim gospodinom bio u Rio de Janeiro. To u pripremi neka knjiga, memoara, anegdota i takvi stvari. Momci iz Brazila. Pa ne baš tako, ali to bi pre sa njim pravio, samo što će to se objaviti na 20 godina otprilike. A vezano za taj meč, ja sam došao iz Brazila, u sredini mi smo bili u Manausu, na da. Jungle Fightu. I ja imam običaj da te godine po svetu skupljam kamenje. Da. Raznoliko kamenje. Isko Bata Stojković u kontao. Kao kamenje, jeste. Konkremenko je. Stavljamo i na što se desi? Desi se da smo mi došli, jedva smo došli iz Manausa za Rio, pošto je to put malo onako avanturistički. I kad smo trebali da uđemo u avion... Pa nema puta, jedan jedini put avionom. Ja sam teo brodom, zato što avion mnogo ljulja. Jer kad smo se mi vratili, bio si vratno i ti tamo. Nisam na Manausu, sever. Rio je okej, okay, kao i svaka velika svetska metropola, ali kad iz Rija idete se čekirate za Manaus, mene, njega, Miljana i ne znam koji još bio, bio je Materla, Poljak i ovaj Šljemenko, Rus. Da. Mi smo išli kao predstavnici Slovena i oni Brazilci respektuju Slovene u smislu da svi, jedni njih mogu da im oponinaju kao fajteri. Da. I onda nas je tamo, ja sećam onoga što je čekirao, ovako mi se pogledio i rekao, gde idete u Manaus? I ovako kao, što sad tražite tamo ovi belci od 100 i nešto kilo. Mislim, ja sam to shvatio tek kad smo stigli tamo. Oprao sam majicu u ponedeljak, majica do petka nije mogla se osuši. Ekstremna vlaga. Da. Nema spavanja od 6 uveče kad se smrkne do 6 ujutru. To je nenormalna, kao demonstracija po Srbiji ili nefino gde. Zvuci džungle su nenormalni. Znači, to nema spavanja. Tako da je bilo vrlo... I kad smo se vraćali nazad, tamo imamo tome, može se napisati, kad smo se vraćali nazad, svi putnici, uključujući stojaderse, su naglo postali religiozni, ali ja bio mnogo se tresu. Da. A ovaj gospodin ovde, fini, još jedan Miljan, oni su umrli od smejanja. Skakali su kao ping-pong loptice po avionu. I svi su se krstili i ja sam stvarno verovao da nećemo stići. Ja sam avio-mehaničar po struci, znam dosta avionima. DC-10, avion koji je star ne znam koliko, 30 godina. On je letao, dizao se, padao, dizao, padao, dizao. I mi dok smo došli do Rija, to je bila stvarna avantura. Plus, ja sam imao poseban kofer od 50 kila samo sa kamenja iz reke. Egzotično kamenje, to ne možeš da kupiš nigde u Evropi. Ne možeš u Riju da nađeš. Manaus je triangl između Brazila, Ekvatora, odnosno ove Venecuele i ovog tamo Kolumbije. Znači, nisu pretrali u stripu Mr. No, baš u Manausu. Tu smo bili. Laguna, kao plava laguna iz onog filma. Avion, Piper, no, onaj, na, sa onim, kako se kaže, hidroavion, parkiran. Jesi se sjeća? Evo, ovo se živi s filmom. I ovo, ne znam, jeste li bi to pričao. I idealna plava voda. Ja rekao, ljudi, ja moram da se okupam ovde. Nema nigde nikoga. I mi skinemo se, bili smo onako lagano obučeni u vodu, malo, malo izađemo i ima neko seoce. Rekao, aj kad smo ovde, ono kao, razumiješ, kao družina pere kvržica, ne može vidimo šta ima. Mi u selo, velika seoska kobila, koliba ona od onog pruća. Mi uđemo unutra, ja sad nešto vidim, neobično mi, ali ne znam šta je. I pogledam ovako na zid, kao ovo vaše zelenilo ovde. Hiljade neki očiju po zidu. I ja pogledam ovako, i u stvari ukapiram da su to pirane koje su preparirane i okačene na zid kao trofej. Ali pirane u filmu su ovakve. Ja sam imao predstavu da je pirana veličine telefona. Da. To su baby pirane. Prava pirana je kao kjer, onaj bull terrier, ovakva pirana. I ima ih na hiljade. I ja onako, znaš, nisam... Pitam onoga, rekao, odakle ove ribe ove? A on ovako pokaže. Tamo gde te svoji kupali. Čiko i Zagor, Ramba Karambita. Ja sam do hotela došao na Ežen sad. Kako smo ostali živi, razumeš, ne bi imali meča, polebene s ribe te. Tako da je to bilo jedan putešestve, nevjerovatno.
hotel nenormalan, 4700 soba, ima svoj zoološki vrt. Ima tu, što ne sam da pričam, nije sa javnost, ali ono što sam da pričam, kad smo odlazili nazad, čekiranje Air France u Rio de Janeiro, onako egzotično, decembar mesec, 35 stepeni, ja sam moju pokojnu babu zvao, rekao, baba, evo sunče se ovde, i baba umrla, nije mi verovala da je... Da je tamo poplava. Da, da može u sred zime da bude da se kupa. Izgorali smo od sunca. I ulazim da se čekiram na avion, oni su ušli, a zadnji, i ono je ovako, op, traka ona, iza vidimo Air France, on je rolo, spušta na roletnu, zatvara, ćao, avion odlazi. 7 dana pred meč sa Mirkom Vlahovićem. Da. Ovaj uzu i mašem iz aviona, ušao avion je ovako, kao daš. I ja šta ću, razumeš? Ko te je? Dođite sutra. I ja tu sa onim čistačima cipela, oni mali Brazilci, onako nasmijeni, kao iz reklama za kafu. Njih 6 nose one četvrtke da se čiste cipele i sa njima tu na aerodromu. On mi kaže, ajde kao tamo u hotel. Neko, ne idem nigde ovde u hotel, ovde na aerodromu, ne mrdam do ujutru. I tu sam sa njima bio, imao sam one neke pare njihove, pa sam ih učio kraj carice, nisu znali da igraju kraj carice. Onda sam im sve... Kristijan falio tamo, Kristijan. Pa onda je bio... Ovo je gospodin je bio, tako da... Ali on je otišao, brate. Ali mahao, to je to. Zlata mahnuo je. Da. I daš ko me spasu. Što se tiče spasu me, Paulo Caruso me spasu. Ovo je braće Minotauro trener. Da. Uđemo, kad sam se čekirao sutra u avion, prvo nema nikakva kontrola što se tiče ovih nekih, što krijumčara i to, to ih ne interesuje. Samo ih interesuje da ne dirate na njihove papagaje. To je restriktivna roba. I kad mi je vidio moja torba, kaže, šta radiš ti, šta će ti ovo? Rekao, ovo mi treba dekoraciju za baštu, pusti ja molim te, ne može kamion u avion, nisi normalan čovječ. Ovo je kamen u avion. I neće me pusti. I neće. Ja se sjetim njega, oni Miljan su bili kod ovoga Caruso na treningu u Riju. Ja sam došao iz Francuske. I kažem, Paulo Caruso. Kao da sam rekao, sezame, otvori se. Ovako onaj carinik, ovako mi kaže, ti znaš kako, preko znam, bio sam s njim, trenirali smo, evo zove ga, bio čovjek na meču, sve. I, eno kamenje na doćelu stoji u mojom dolašu. Sad da se nadovežem na ovu priču, sve ovo lepo, ima i džungle, ima i vlage, ima i svega, ali takve slične priče smo mi imali u Budvi, u Dubrovniku, u Rovinju, u Makarskoj, isto ovako slično, samo smo jeli malo i čuteke i davali čutek i isto tako je Vucaro neki beli belutak pričao njemu da je to posebna vrsta, da to nema ni na Adi, da to nema. Mi se obrađuje drugačije taj kamen. Zaluđivo se s tim stvarima, zaista. I kao klinici smo prošli sve i svašta. Uvek sam negde znao da će on krenuti put sporta, kao što sam za legiju znao da će put vojske neki da izabere kao legiju i to. Čak i on hteo, palio sam na to. Znaš kad kažu od izvora dva putića, a ja moram sad kad odam Beograd, nisam stigao da odemo da upolim njegove mame i sveću. Od izvora dva putića. Šaren je došao, to je ono znači bila sredina 80-ti, kada je došao negdje iz Afrike doli, dođe kod njega. Lenja. Ja se dogovorim, idem s njim tamo. I on već se spakovao, gotovo. I čekam ga kod njega kuću u sobi. Čekam ga, razumeš, ovaj dođe, uđe na vrata i te tam ima kako je namazana žena bila, znači ništa nije znala, ali je sve snimila. I ovo je desi, ovo ono odu u trpezariju i ja iz spavaće sobe, njegove sobe, krenem da tamo sovim i idemo, razumeš, gotovo. I meni ima samo ako ti gde ćeš, nazad, samo je rekla nazad i nema priče. I vratila me u sobu i... Inače, ja sam, razumiješ, ko zna da bi bio živ, bi bio 100 godina robije i takve stvari, tako da u nekoj najranijoj mladosti kad napriješ od izvora dva putića, čitav život ti ode na jednu stranu gde nikad nisi razmišljao da će dolaziti. Ja bio uvek u miksu. Ja sam to mnogo puta motao taj film u glavi. I, znaš, uvek kad te su ti neki izbori, levo ili desno, uvek gledam gore ili dole. Jer ima mnogo drugova koji su na tim životnim rasnicama i moji i njegovi isto. Nisu dobro znali da izaberu. Nisu bili loši. Bili su svi, kad je mlad čovjek, ne može da bude mnogo loš. Ali napravi neki pogrešan izbor u momentu
i krenem izbrdo i onda je kasno. Ja vidim da on propada i pokušava sa dosta njima da pomognem, ali vidim da, znaš, i sad, evo, sad, posle ovoliko godina, već treba mi olovka i papir, kad su zadušnice, gde da ih obiđem, što znam gde leže, a ovi što i ne znam, odem u crkvu, popalim onako sveću, kao za, razumeš. A vezano za teta Mimu pokojnu, kako se zove, kad ja, Kristijan je doveo, Pele ga doveo na trening prvi, i sad Kristijan dođe sam. Kod Jove, da? Ne, kod mene, tad smo držali u nekoj sali, dole u Žarku, ne, ovo je bio, moj klub je bio Despot Stefan. A Despot Stefan, izvini me, ovo je Rio Grepun klub, ali ovaj, i sad drugi, treći put, Krile dolazi tu na treninge, sve to ide kako treba da ide, ovi dečaci, tu, tu smeha je bilo uvek, mislim, ono u sali, i dolazite tamo, ima pokojna i Krile tamo se davi s nekim, i teta Mima ulazi, normalno predstavljam se sve i ona kaže, Lato, jel tebe on sluša? Ja kažem, pa sluša, čuje. Ako te ne sluša, slobodno ga udri. Tako ko što je spasila Pele, to spasila. Znaš kako žena je, ne znam, to je, znači jedan naš drug Jimmy, što je isto bio s nama, razumeš, ja ih znam od pa, malena. Znači, napravi jedan teta Mima, napravi šerpu veliku, malce ne lavor na špageta, onako, naš, ono, najveća na šerpa, kao za pekmez, one babe, kad kuve na šporetu, do vrha puna, naš, i napravi, hajde klinice na klopa, mi cijel dan lanzamo gladni i ne možeš tignemo ništa, i tamo da jednemo, i onda, naš, mi tamo dođemo do stola, a ono ovako, ej, nekome smrde noge, ko je to? Znači, mi svi se presećamo, ne znamo ko je, razumeš, svako misli da njemu smrde noge, kako je bilo, razumeš, neverovatno. Kad kažemo ovaj... Sjećaš toga? Kako? Kad kažemo da, moja mama, znaš, svako voli svoju mamu, baš ono i treba da voli najviše na svetu i sada, kad opet doživljavam dve male bebe, držim ih po celu noć u rukama, i mama i tata i sve sam im, shvatam koliko je mene moja majka držala i kako me držala. Ali znam mnoge majke koje nisu držala svoje dete kako treba, nisu bile onakve majke kakva je moja majka bila za mene i kakva je moja majka bila za njih. Žena lav bila. I sada hejteri znaju da kažu da sam je namestio za nekih heroja, za neke gluposti. Ja bi im džigericu izvadio lagano, čačkalicom i pojeo, ali pričali smo ja i ti mnogo, ja i on smo u životu mnogo prošli. Lata je svedok jednog dela vremena da sam ja dolazio sa 20 ljudi naoružanih, pancirima, blinde, šta sve. I on me je pitao, dođeš ovde, skine se u kimono u nekim gaćama, trenira, zar ti nije bolje ovo nego ova bolumenta ispred? Mani se toga, ostane živ. Ja kažem, nažalost, moram ovo da radim da bi ostao živ. Ne mogu ja da treniram s tobom ko čite na Ušću, jer tamo, brate, ima toliko mesta i prostora da mi neko priđe i da mi naudi, a ja tada nisam svoje repove isekao. Sad, hvala Bogu, idem gradom Beogradom, idem Balkanom, idem Evropom sam, avionom, autobusom, kolima. Sreću me sve nacije, sve vere, svi ljudi i nemam taj problem da razmišljam da će neko pošto poto da mi skine glavu. Ali kakvo je vreme bilo, evo zna, Pele je bio tada sportista koji treba da ode sutradan u vojsku i desilo nam se najgore moguće. Tebi sam tu pričao sinoć, sticajem okolnosti, ispričali smo se, vozili malo duže od grada do grada i ovaj, nisi verovao prosto u priču koliko je ekstremna. Čovek je izgubio glavu, mi smo ispali fair i što se kaže ono ulično, i kodeksom stare škole, a Pele nije bio krimos. On je samo bio dečko koji je došao do dva putića i izabrao onaj pravi. Ja to nisam hteo, mogao sam. Ja jednostavno nisam hteo, ja sam imao revolt u sebi. Peleta sam upoznao na najčudniji način na svetu. Demoliran je došao kod mene i zatražio je samo pomoć da stanem pored njega u uličnoj tuči protiv 20 ljudi koji su skočili do njega.
Već kad sam čuo da je više od dvoje na njega skočilo, nisam, prosto da ga nisam ni znao, ja sam krenuo s njim bukvalno dželatu na giljotinu. I nijednog momenta se nisam pokajao. Dan danas smo drugovi i hvala Bogu. E, idemo na trčanje na Avalu pre neki dan i ja kažem, Pele, moguće da smo jaj ti žive. Bez pancera idemo nekom šklopocijom od auta, prdi ono, uzbrdo idemo, trčimo, džukela oko nas, on vadi neke granule, hrani ih, pijemo izvorsku vodu, kako on kaže, iz korenja, bukve i uživamo, brate, u životu. Čekamo jutra, pratimo dane i hvala Bogu i on ima, ostvario se kao otac i ja, evo, i po stare dane, evo, nešto tako radim. Mnogo lepo i mnogo vredno. I ja tebi i njemu svaka čast. Ja kažem, vi ste primjer za ove ostale pripadnike srpskog roda, kako treba da budu. Znači, četvoro sad, dece. Na vas, trojici da nas tiži. Ja imam, ja planim u planu još jedno. Znači, da bar poprim prosek i tu skidam kapu. I tebi i njemu, pogotovo zbog godina. Znači, to domaći ste dali svima. To skidam kapu. Hvala vam. Govorili su za mene, gore Roki, dole Smoki, ali brate, kad imaš u posljedu mitralje, znaš, taj mitralje zna da pogodi. Razumijem, ja nisam još napravio dete po 4 kilograma, znaš, i ove po 60 cm. Pa rekao, ne znam da li Smoki, to je neki onda super Smoki. Ti koliko si plodan u pajnju da staviš, on bi ono. Joj, brate, moj Lato, ja mislim, kad bismo pričali danima ovdje, tebi sam rekao neke sitnice i u trećem licu, jer ono, i zidovi imaju uši, a kamoli ovo javno mnjenje, odmah će da se tumači, ti znaš posle tvog podcasta prvog, kako je ovdje bilo da je da se napravilo od raga daga i dagada dagada i rr, jedne ozbiljne priče, gdje mentalno poremećeni čovjek pucao u mene, ispromašivali me i ostavili me boganjeg u ovu levu ruku, da on kao sudija tamo mora da mi muva neke posebne bandaže, da držim zavoj u ruci, da mi ne bi popucali, ja nemam dva zgloba na levoj šaki. Ona je santimetar kraći prsti, ja sam 73% invalid u levoj šaci. Oni su mi predlagali da amputiram šaku, jer će mi smetati labavi prsti. Ja sam uspeo to da povratim, da se borim, iako nisam MMA borac. Evo, vi ste svedoci koji ste ti gledate u tom svijetu. Nije on gledao meč kad je radio protiv ovog Rumuna. Kako ugledao je? Kad je Velja je sudio, Velja i svih boksera. Da. Velja je profesionalni sudija. Da. A ovaj u žaru borbe, ja vidim bacio da je preokrenuo, teo je da je Rumuna otkrije glavu, razumeš. Ali međutim, Velja je vidio da ga, razumeš, da treba prekine meč. Međutim, ova je već Budno je Velju i ja vidim Velja kako pada za bezeknut, onako nije očinaš, ne može da shvati da je to na granici, tako da je bilo... Ja sam pitao Latu koji je bio u korneru i pokojnog Čikaslobu Radovića. Jeli bre, kako da počnem ovo? Meni je ring jedno, a ulica mi je najlapša. Ona dolazi po defaultu. Jedem ti arkadu u zubima kao jabuku, a ne udaram. I on kaže, samo se potuci kao na ulici. Kad sam se ja ukrenuo... Razlog što sam to rekao je, pošto kad su ga spajali, rekli su, ej, slušaj, ovo neki Rumun, ma totalno bez iskustva, kaže, isti ko, znaš, visina, ko ti. Ja sad ono, kad prihvatiš... Da sad nije bilo Google-a, brate. Nije jer je on isto, kako se zove, ušao s ovim, Zora neki je tamo. I on je ušao u priču i kao, znaš, sve ovo ono rešeno. Ja sad normalno premeča šunjem tamo i slačionica ova, da li plavi crveni ugao, pa sad druga slačionica. Ja vidim trener, njegov držimo one, kako se zove, šadere, ba, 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 ba. Pitam, bre, šta je bre ovo, ko je bre ovo? Kaže, pa to je ovaj... Protivnik, kaže, ovo je od Kristina, rekao, pa što je trenirao nešto. 680 neporaženih mečeva profesionalnih u Rumuniji. Ne, ovo je amater.
ne znam ništa. Ja dođem i kažem, prvi put. Kažem, služaj Krile, sve što smo radili do sad, gde je on, razumeš, ono, sad nije ni automatizovan toliko, znaš da vadi tehnike, da od ono. Tako je. Gde je ovo, znaš da ga iznenadi, ja kažem, kao na ulici, znači ništa drugo. Manje od dva minuta slomio mu nogu, ovaj došao, kako se zove, na onaj after party, gips do kuka, skroz kuki i noga celom gipsu. I eto, opet je ostao s njim u kontaktu, eto, mi smo posle toga i prekinuli. Da, Marijan Rusu, i smejavali su se ovde da je Rumun, radi u Češkoj kao obezbeđenje, a ovaj, u Češkoj kao živi. I onda kao ja mešam nacionalnosti, ne, radi se o Rumunu, prvak u full kontaktu, sada nosioc trećeg ili četvrtog dana dal džiu-džice ili džudoa, zove me da radim sa Bob Sapom na Wembleyu meč za 20.000 ili 25.000 eura. Ozbiljan čovek, postoje i biznismen i sve, znaš kako to ide, uspešna karijera, kaže, ja nisam posle tebe da li jednom ili dva put pobedio, to sam uzeo kao školu. Jedna noga mi je napasla, drugu si mi polomio, kaže, ovaj, ti da si hteo, ti bi daleko doguro, ali kaže, vidi se u tebi kočnica, da te to ne zanima puno. Tada kad sam rekao da sam prvi u Srbiji odradio oktagon ili šestagon, pošto nije mogo da stane na fontanu od tog hotela u Subotici, i da sam za to dobio 4.700 eura za meč, keš na ruke, meni su se MMA borci, kao tadašnji, Pele među njima najjače, smejali. Kaže, pa mi radimo za 150 evra, alo. Spavamo ovde i onda, to je apartman kraljevski, moja žena, jedna soba, obezbeđenje, posebne garaže. Da, da, on je kao maharadža, ali znaš šta je najjača fora, neće da kaže, pred meč. Kad smo napravio ovaj organizator ručak, znaš, i sad dođe ovdje na onoj fontani gde onaj hotel. Da, galerija, on u Subotici. Da, lepo onako, znaš, sve, i bogato poslužili svi. I sad mi svi sjeli da jedemo, i, i on sjeli da jede, ali kurac, ekskurzija 4 autobusa đaka. Znači, 200 đaka, i svi 200 đaka, e, možda se slikamo, možda slikamo, kako da ne može, i on se sad slika, ali znaš kako, kao oni profesionalni, oni NBA igrači, znači ima ugovoru da mora se slika sa fenovima, on je svakog onog dete ispoštovo, na kraju učiteljice, i su učiteljice se slikao, jedan autobus, drugi, četiri autobusa, i kad se sve to islikalo, on došao, mi ono sve pojeli, samo prazni oni ovali. On ovako, pa je pa dje za mene, pa reko duže. Nema slikanje jedne. Slikaj se bez para. Ili, vidi, jedna slika, jedan dolar. Pet autobusa, znači ja malo to razumeš. Tad, evo ti razumeš. Ne, Krile, brate. Ali ovdje je nakon razumeš. U restoranu s njim isto samo prilaze ljudi kao pa, da se pokrije Michael Jacksonom. Pa, imali smo neko putešestvije. Imali smo putešestije, neko je radio neki seminar tamo u Strugi, Makedonija, po pozivu nekog kluba tamo levo desno. Da. I sad on je trenirao, ne mogu setiti ko je to sa bio. Sa Kajmankovskim. Da, 2009. I odemo dole sad i kako se zove... Sad normalno ja da treba vodim seminar, ovo je od štampo majice Kristijan Golubović. Ovo ono, nema veze. Znači, ko kaže mi ja tu nešto, nema veze, Krile tu, znaš ono, animira ih sve tu, znaš ono, traje to dan, dva, tri. I ovaj, gledaj, pa je za tih par dana koliko smo bili, dva, tri dana koliko smo bili do... Pa bajde te ne slažem je na 8.000 ljudi, ne možeš da pričaš s njim. Znaš koliko ga vole... Ne možeš pričaš s njim, to svako, daj sliku, daj ovo, daj ovo. Daj mi Krile, idemo ovamo pre mora da... Čekaj, stani, pa šta da spavamo, da seremo, ne može! Makedonci po Americi, kažu mi, nemamo ovako, oni te vole kod da si njihov. Bosanci. To je bilo smeha mnogo. Hrvati, svi ga vole, razumiješ? Ne, nema nigde. Znaš, da je bio pravi kriminalac. Ovo što on kaže, ragada, ragada, ragada. Ima ovih ovako i, znaš, ono... Svi ragada, ragada, razumiješ, to je cirkus. Pravih nema, Krile, jedan, jedinstven. Bio je Chuck Norris, ti se sećaš Chuck Norrisa. Kako ne, jutro sam gledao neki video o njemu.
Udar u Chuck. Prešao Chuck Norrisa sad. Srpski Chuck Norris. Ma da. On... I baš pričamo sa njim navali u pet ujutru u onom mraku. Samo nam se oči vide ko vukovima u mraku. I kažem ja njemu, brate, govore za one naše srednje i manje pričice da lažem, da izmišljam. Zato što to ja metaforički figura. Zato smo sad ovi svedoke. A, kažem, zamisli kad bismo ispričali pa neke stvari što smo u dnu dijafragme zakopali ja i on i naša ekipa koja više nema. Ja, Peli, možda 6-7 ljudi živi od 50-100 ozbiljnih faca grada Beograda koje više nema. I onda, onda bi bio ne Hans Christian Andersen, E, a vas dvojite te baš Neptun. Sušta suprotnost, jedan, ne, čudo da se, ovaj, vi ste dokaz u stvari da se suprotnosti prilače, to da ste vas dvojice drugari. Ne znam, ako kažem čutolog, da bi ti... dušu i srce dao za ovog čoveka, zašto? Tebi sam ispričao jedan moment. Nazvao me prvi kad moj otac umro i rekao je, Krile, umro mi je tata. Mene sad suze krenu na oči, kako se on isplako i kako sam se ja isplako kad sam išao kod njega. Jel to je neka veza, nisam ga znao, ušao je krvav na moja vrata i kao, ja sam Pele, možeš da mi pomogneš šta treba, druže. Kaže, Šljukovi, oni neke ekipa zvezdarska skočili, brate, 20. Mogu, kaže, svakog da prebijem po na osob jednom rukom. Ja gledam čoveka iskrivljen. Šta ti bre druže, ti trebaš da ideš u urgentni centar, tražiš ne, bio medicinsku sam, pomoć. Pomoć. A on kaže, ajmo da se vratimo nazad. I rekao je, hoću da ono glavno gurnem, kaže, u bure sa katranom. Ja gledam u buru, bre, ljude smo bacali u plitak bazen pa se skoro udaviše. Zamisli neko da gurneš u bure sa kartonom, pa on bi umro odmah. A on je bio toliko... I da ga pospio perijem, to su mi kaubojske I u Knez Mihajlovoj sa tablom je, brate. I ovaj, toliko velikih, toliko jakih, snažnih stvari imaju. Kad pomislim na njegove roditelje, uvek mi krenu suze. Nekako smo se igrali u pustom, siromašnom ovaj, dvorištu njegove kuće koje je na čošku Beograd Luka između Dunava i onog 29. prokletog što nas je hapsio. Pa se sjećaš koliko je ovoga Bižića, onog glavnog? Kako se ne sjećam. Je. Škjoc za restriktivno ispod 18 nije za priču, to da preskučimo taj deo. Tako da, neko laka zemlje. Njemu je ovome, što ti, on ti postoji advokat, Dule. Dule Mašić. Ja, pa je on bio svima tamo. Dušan Mašić, krivni seksualni delikti. Ne da Bog, mislim, kad bi ispričao te priče sam napisao u mojoj autobiografiji davno, 98. Ne izbacujem je, ne znam iz kojih razloga, valjda što sam sit ovih fičvjerića koji su izašli i snimaju neke filmove o sebi, neke knjige, neke brošure mog popodneva. Pa, ceo njihov život stane u moje popodne. I onda sramota me da izbacim ovo, jer će pomisliti da je u stvari Hans Christian Andersen moj ujak, razumeš me, da je... Mi kad smo uvijek imali kako ulice duele, znači uz njega imao si perfektan osjećaj za tajming imao, što ja, na primjer, nisam imao. Da, ta ličaj? Ne, tajming. Tajming, kad je neka situacija, ja vidim da je situacija na elektrisan i da ljudi su spremni na konflikt, neće da ostupe. Ali ja jednostavno ne znam kako da konflikt, ne znam kako da postavim konflikt, da dođe do okršaja. Da. Ja bi, ne razumeš, ništa, ne diram te, ne diram, ja bi se sklonio, razumeš. Ili bi nekako, nisam konfliktna ličnost, razumeš. Služi tajming i Kristijan. Završi, završi. Ima perfektan tajming i uvek nišani glavnog, u glavu. Da. I ja ni ne vidim, samo vidim da je jedan najveći i najglasniji i najbezobrazniji pao i ja pretrčam da mu vadim jezik, ovi ostali su zgroženi.
i tu otprilike u 90% slučajeva se završava konflikt. Kad je u tim među, kako bi rekao, kao... ljudskim odnosima, među, ali u stvari konfliktima. Konflikti, ali na nivou, na primjer, grupe od 5 na 5 ili 10 na 10, da su svi mladi, jaki, nabrijani, puni testosterona, adrenalina, nije toliko tad bilo oružje, mada je bilo i tad. Da. Ali meni je to bilo fascinantno, taj timing. Ja uvek sam gledao u njega da vidim, ne mogu da provalim kad će da reaguje. Ali jedan put, gotovo. Da, ima taj životinski instinkt, to je ulica stvorio. Ja to nisam imao. Mi u toj Makedoniji... Čekao sam dok to uradi. Mi u Makedoniji kad smo bili i sad odradili mi taj seminar, ne vezi. Mislim, ono, dnevno odemo na tri ručka, znaš, ono, sve i zove nas, neko veselje tamo, neki njegovi drugari, sve to super, ovo, ono. Završi u izbi neka tuča, tu nešto sad nebitne, nevezano za nas. Mi u hotelu, budi on, kuca na vrata u 7 ujutru, lato ustaje, idemo. Nećemo, idemo, moramo, krenemo. Aj, krenemo. Mi, njegov prijatelj jedan bio, ja i Krilo. I sad, mi smo to krenuli, izašli iz hotela nešto oko 7-8 ujutru. Pa nismo došli, ne znam, ja sad do te struge, da li do Ohrida ili dokle smo došli, zovu, kaže, došli u hotel, znaš, ono, pretražili hotel, ne mogu vas nađi, kaže, jure vas. Hvala ću, jure, kaže, nemamo mi šta s tim. Znaš, ko za koliko ti za 3,5 sata pređeš Makedoniju, tako? Dođeš do granice naše. Mi smo od ujutru stali u svako mesto, znači fanovi, to je slikanje, to su drugari. Bez to buri, u jednom mestu po dva restorana. Alfa na straži. U jednom, u jednom mestu po dva restorana, znači promenimo jedno. Mi smo u 11 uveče bili i sad zadnja valja, ta naplatna rampa, onaj sa maskama, znaš, stoji ona hekler, levo, desno. Traže me, kaže Krila, kaže, šta su se bro izjugonili, šta imaju, nemam pojma šta, mi prođemo to. I sad taj tajming, zoveo nekog ili njega, neko zove, mogu se setim, ej, vidiš granicu ko 300 metara ovako ispred, svetla, sve, znaš, ovamo mrak, zvoni, šta, traži me, dobro, stani, ovaj dečko stane, na sred autoputa, otvori vrata i preko bankine, dalo bre, šta ćeš, gde ćeš, me, vidimo se u Beogradu, i preskoči bankiru 300 metara ispred granice, šta mu je bre, ono, kaže, oj, teško, kaže, pojmo, ne, kaže, ajmo. Dođemo mi tamo, ono, dajmo pasoše, 6 onih alfi, napolje, ono, znaš, uhapse nas tu. To je bilo oko 11 uveče. I drža nas oni tamo u kancelariji, na, kako se zove, na granici, i ispituje, gde ste bili, šta ste bili, telefoni na stolu, znaš, ono sad. Ono, neprijatna situacija, zato što tad tu, ne znam ja sad, da, nismo niko nacionalisti, ali ne, neprijatno kad tamo bude, ne znam ja, tri ona Albanca koji te mrze više od svega, razumeš, ono, i onda da me ispituje Makedonac, bilo bi dobro, nego, znaš. I sad nebitno je tu, drže nas budnim, tu nešto, stalo ono neko, bla, bla, i izvoli moj telefon i piše Krile. Joj, ne, tišina sad. Pite ga gde je, da se nađete, kaži mu da treba nešto da mu kažeš. Ja. I ovaj uključi telefon i onaj speakerfon. I Krile, Lato, gde si? I kaže, pa tamo gde si nas ostavio. Pičke, oslobodite mi drugove! Znači, a to je neki Siniša iz Alfa odmah. Ja sam pao, ne znam se od... Imao protiv mene nešto, ne znam. Ovo kaže, dođi ti ovamo, gde si? Ovo kaže, evo mene u Beogradu, dođi ti po mene, oslobodite mi drugove. Ceo život imao problem. E, to je taj tajming, znaš, gde on to zna da kada klisne. Jeste, ima taj... Pusti nas posle tri dana, između ostalog. Sada su odrali. Imao je problem... Lako tuđim kurci u bloginjama. Imao je problem uvijek s nekim ljudima, s nekim čudnim imenima. Vrlo interesantno. Znam da, na primjer, zadnji 3-4, tada kažemo, skoro 40 godina, iz nekih perifernih, poludivih naselja okolo Beograda i malo bliže i dalje. Sećam se onog jednoga, ne znam, ovo sad zadnje, što nisam ispratio, ali sam čuo, neki... ne znam, ima na pogodni neki Črčkačka, pa neki, ne znam kako se zove, ima mnogo dece i mnogo Črčka, ne znam, znači, kud se natovrza na njega baš? Pa onaj drugi, jednog sam vidio, zvao me isto neki preti deci, znači vrlo... Keš, Uhelje. Neko čudno ime, Krkekar neki, ne mogu da kažem to. I sledeći kadar, kao u Alan Fordu, javlja se on, evo da te vidim druga i...
bolje da ne pričam. Znači, znači, on je to izmislio, to posao si... Nije izmislio, ja sam vidio sam ovoga, razumeš da je ne, bio... Ne, nego izmislio je to snimanje, to ne, evo, da se javio. Ne, nego da spava, naišao kombajn i prošao ga, takav je bio. Znači, dobio šta je tražio, ovaj, valjda ne znam gde. Uglavnom, gde nađeš čovječe takve... Ja takve, kad bi vidio da bi se zaobišao, lepak je magne za takve te čudne baksuze, bih rekao, ne znam kako, ali čudne imena. Onda onaj, što je, on je bio opasan, onaj, ne znam da li je živ, ako je živ, onaj sa naočarima, onaj čarevi, što je pucao, ko je Alan Forda, ima onu tanđaru i puca. Ne, baš njega briga za zakon i za miliciju i ništa, on puca, pa ako ti pogodi, beži. Onaj, kako zove, Ringelhorst, onaj. Langehort. Živje, upucali se. Zvezda, nema zvezdanja, brate. Znaš, njegov fin, onako momak, ne, ali kud na njega baš, razumiješ? Velik, krupan i pravo svi na njega koji već je to dokazio, razumiješ? Tako da ima tu neka, to bi trebao neki da, da ispita. Ja ne znam ti to provaljuješ, ja to vidim sa strane, sve neki čudni ljudi s čudnim imenima, razumiješ? Nekako je baka tešila moju majku da sam ja Boži izaslanik, da bijem loše ljude i uništavam bandite. Nano. Da, i ona je jadno tešila moju majku kad je ona se čudila što sam prebio ovog, polomio onog, upucao ovog. Ona je samo vikala, ja to Bog nešto želi kroz njega da, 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 da te ide ove kazne. I ta žena, Bog da je dušu prosti, znači, ne znam, mora da odavim njoj da upali sveću. Znači, mi kad su bili baš klinci, znači, ne znam, vas mi da pričam, mogu da pričam i ništa. Ma, priče sve, brate. Kad ja pričam, kažu lažno. Nismo imali tad znali da vozimo, razumeš, nego imali smo jednog druga koji naruči taksi i mi se onda vozimo cijel dan po gradu, razumeš, taksi je vozan, znači, niko to nije plaćao ništa. On je na kraju imao poternicu, ubeo taksiju, kad ga vidite, uhapsite ga mrežom dok ne nađe policija. I kad se izvozamo ceo dan, na kraju kod Nane. Hop, i kod Nane ima dupljak da se uđe, izađe i kraj vožnje, razumiješ, ceo dan se vozimo i kod Nane, ceo dan lazamo po gradu, pravimo koje štarije i kod Nane... Ne klop. Klop. A njegov ujak i njemu moram isto nešto da uzem čovječa čoveka, znači kad nas vidi, kao ovaj Alibaba i 40 malih razbudnika. Dođemo, pojedemo sve po kući, ko skakanci. On vampir ovako, samo kad nas vidi, samo prebrne očima. Žena mu trudna, deca, ovi dođu mali klinici, ludaci i mi šta ćemo, on je negde našu pušku neku, razumiješ. I nama puška bila interesanta, onda još nije bilo ovo rat, vojska i to, nego neka tanđara. Ja i kao vidimo da vežbamo, da pucamo. Gde ćemo? Ne znam, ne smijem da pričam, nije ništa, razumiješ. Bili smo malo... To je zgodan, brate. Ajmo na Olimp. Ajmo na Olimp. To možemo da kažemo. Olimp. I odemo kao da vežbamo da pucamo. I sad odemo na Olimp. I sad kad su mi došli na Olimp, nije to daleko, to je dve ulice od njegove Nane, razumiješ. I torbu rastopim, ono sve, i postavim se, nemamo metu, ušta da pucamo, razumiješ. I sad gledamo ušta da pucamo. I onda nam se učini zgodim da pucamo onaj lampion. Ima lampa na visinu 3 metra, ovako velika, znaš. Prvo velika metra, možda da promašimo i onako dobro, dobro zoomira, znaš. I ovaj uzme, da, ja ću. Ovaj jedan kaže, ni šali, ovaj drugi ovako, no da, ja ću. Bam. I opali ona puška, onaj balustar prču, pršte u 1000 komada. A s druge strane... Šta ste vi da gađate onda? Gledaj, s druge strane igraju ljudi tenis. E, ali znaš kakav fora? Sećaš ti toga? Danas je to glupo tip Sarajevića na Olimpu. Žena, gospođa, onako u srednjim godinama, lepo, onako da mi došla popodne, predveče, dosta opustila igra tenis. I ovo kad je gnula tanđaru, ona je bacila onaj reket, i počela da viče, ne pucajte, vratit ćemo pare. Razumeš ti? To je neka žena, vratno neki prevaranti, ona misle da to pucaju zbog nje, ali se namestila situacija. Karma, karma. Meni je to toliko bilo smešno, razumeš? Rekao, čekaj, evo, će vratiti pare, mi da uzmemo pare, sad kad ne pucamo, kad pucamo za džanje. Jeste vi drugi pucali, treći? Ne, ne, beži, počela uzbora, će policija dođe, tu policija na 200 metara odatle. Milana Rakića iza ulice. To je pre rata bilo, to je bilo veliko događaj, onda, znaš, nije to ko sad, znaš, to je bilo... Tako da, i kažem Nani, kod te žene sam, znaš, koliko puta smo oko nje, isto kad nešto, hop,
kao jatak, hop, kao jatak od nje. Mislim da, da je vampiru Slanova kad smo se rastuli, kad došli zapravo na svoju stranu, ujep njegovih tu žive. Znači. Moja porodica je bila cela naštalovana taka, kad ne mogu da me promene, ovaj, tata je govorio, ja ću te napraviti čovekom ili ću te ubiti. Napravio mene kompulsivnog ludaka, pedanteriju, picajzlut koje smaram sve živo. Njega sam smorio 1000 puta. Ja, jedan će bio kuće, on ima one džempere, luksuzne džempere, poslagane kao vojske, tako, pod konac. I ja snimim jedan džemper, lep, Benetton, tad se pojavio neki končani, i ja uzem onako iz sredine. U Danjovi džemper. Ovoj kad vidi da je ono razmotano, dobio nevni slob, razumiješ. Tako da je to... I ovaj, tako ti kažem, oni su ovaj naštalovani da su na kraju videli da ja ne mogu da i ne želim da se promenim i onda su počeli da me pomažu u tome. I onda smo postali porodica Parker, razumeš me, mama sa 4 pištolja, tata sa dvogledom i durbinom na kajsi ispred zgrade, čuva stražu. Kristina uvek šećer i voda, šator pada u nesvest, kad dođe policija da me traže, ona padne u nesvest, pa kao oni je pomažu, ja skačem sa terase. I to je bila, eto, tako neka uigrana ekipa, a moji drugari su imali priliku da budu u mom domu kao u svom. I tu se dešavale mnogi drugačije stvari nego kod njihove kući. Opet, njegova mama, tata bili su mnogo drugačiji, mnogo osjetljiviji, šta će ti on, šta će ovo. Legina majka uvek govorila da se on zbog mene tetovirao, da je on zbog mene otišao u legiju stranaca, jer nikad ne bi otišao na tu stranu da idemo da pljačkamo banku u Švajcarskoj, a promašio čitavu Italiju i Švajcarsku i otišao u Francusku. To je prava istina. Zapali iz CZ, ja dođe kući kod mene. I ja dođem i on na patosu, čuči četvr, i objašnjaju moje mame kako ga tu komandiru CZ-u. A moja keva, ona žena pobožna, pogodnjena vlasti, znači, ovako zgrožena gleda, ukočena od užasa, što je bilo. Ali se sjećaš kad smo išli tamo, mi imamo mnogo dobri drugove tamo u Boleću. Znači, mnogo to su dobri drugovi. To je bila najveća baza, mam Beograd. Mnogo dobri drugari imamo tamo. I onda se nekako... opet imao problem sa nekim perifernim likovima tamo iz... Miško Pećanac, Gaca, ovi oni... Ne, ovi tamo... kako se zove? Grocka, Leštane... Begaljica beše, iza tamo Boleća. Pa neko Zuce, pa je bilo neko... Nekako, uvijek se zakreći s nekim najgrđima i najgorima, razumeš? I idemo mi tamo da rešavamo problem. I sad... ovi Boleća drugovi s nama, znaš, mi odemo tamo u to mesto, ja mislim da je Begaljica, da li kako, prođe se Boleć prema Smedrevo tamo, pa jedno seoce ovako s deset strane, naselje seoce, kako bi ga nazvao, fino, razumeš, međutim, znaš, to je problem, što tamo on se zakrčio s jednim najgorim i najgadnijim, i taj najgadniji je zvao 20 njih, razumeš, a nas je možda došao desetak, i mi smo imali neki pištoličić ili dva, ne mogu sad setim, neke, ne znam, pištoljčice. Zarađale sa podlanac. MGS. Ne, pravi pištolj, samo što je onako, zumeš. MGS, pravi vlas. I tamo kad smo došli, ja sam bio spreman za tuču, razumeš, znam kako ovaj namesti 10 na 10, ovog će jednom, bam, i ove. Međutim, šta se dešava? Ovaj tamo kad je sva, kao, na primjer, kad napadaju one Asterix obelice, kada one u zvonu udara, dolaze Rimljani, skupe, došli njih jedno 20 i poređali se, kao četa vojske onako. I zadnje leve, ja ga snimim, negde su ga sa polja nesretnog mladića pokupili, došao je sa kosom. Znači, sa kosom, ona, ovako, i stao sa kosom, uredno u ćošu. Možda to bila smrt. Molim? Možda to bila smrt. Ne. Kosi, oni su ga pokupili, razumijem. Ajde, došli neki Beograđani da se biju, ajde. I on je stao ovako, i sad je tu rasprava, ovaj s nekim raspravlja se tamo. Četvrti jahač pokali. Ne znam, sjećaš ti njega. I ja gledam njega, mislim se, ono, kako ne piš toči, stane s onim, on je kad zamane kosom, će nas i seče. I još jedan je pod njega bio, imao neku srednjovekovnu alatku, ovako neki srp, to možda ima voda po im selima, ono što se seče, ne znam šta seku s onim, dva metra motka i ovako nešto. Sećaš ti onoga što je stavio? Dobro. Oni su stajali i čekali su naredbu da kažu
seca. Kako mu je tajmin bio tada? Nekako isteglo. Udario onog jednog, valjda ga je nešto pričao, pa ga šutno nogom dole i ovo je našo mekanio. Uglavnom je tu bilo vrlo... Namlatili su mi i posle. A niste diplomatski rešili? Ipak si ih... Namlatili smo i dobro, nego što je taj moment kad je bilo... Ja sam snimio onoga s Kosom, neko, kako da rečeš, šta ćeš s ovim? Novi moment u uličnim momentima. Ali on je stavio. Ali jezivo, samo ona mantija mu falila i ona je kapuljača crna. Da ga te to viraš na ranu. Tako, nisko čelo, visok, štrka. I on, njemu ništa ne pita, ni ko je kriv, ni da li si ti upravo visok. A kada je to normalno, to njemu u opisu dnevnog ne rešavanja? Ne, on je član te grupe, koja je protiv nas. Ja bih volio da on s nama, razumiješ? Ne, ja kažem za krivaca. Njemu to normalno, to... Ovaj, jedna čeka, razumiješ? Kako ćeš čoveče, ne ima, on kaže, kocke ovde, kaldrme, iščupaj pa ga pogodi. Pa mogu da ga pogodim, mogu da ga promašim, šta ako promašim? Nemoj da ga promašim. Neću tići drugo. Lato, dobro ste imao malo kasnije upoznao. Dobro, imao sreće. Da, da, različiti su putevi. Drago mi je što, eto, mislim, ono, i sa njim u sportu smo napravili, stvarno smo rezultate postigli vrlo visoke. Priča je sport. I prvi smo, kako se zove, prošli granicu posle rata sa Hrvatskom, to je bilo. Svi su nas pitali, gde ćete, ste ludi, šta i kako, krile. Prvu medalju koju je uzeo u životu je držao na ikoni, kako se zove, kući. Tako da nešto što se tiče tog sportskog afirmacije do dostignuća, to mnogo znači. Znači, normalno, pošto je Pele bio svima, kako se zove uzor, i sve ostalo, tako da im dosta ljudi oni doveo u salu. Mislim, ja da kažem da je on mnogo i učinio, jer da i u trenutku kad nije bilo vežbača i svega ostalo, ja sam salu mogao da zatvorim. Tako da je sale, kako zove salu, on je u salu dovodio omladinu, prijatelje, i to je išlo, dizalo se i šta ti ja znam. Lato, da li se ti sećaš, kad sam ja došao kod tebe u neku salu gore, šta je ono, Rakovice, ko je ono, Čukaricka padina ili devet? Ne, to je bilo u Žarku, to je bilo... U Žarku, evo, da li se ti sećaš da sam ja prihvatio meč sa nekim Hrvatom i da je mene Kerum, gradonačelnik Splita, zabranio da dođem da se... Da, to se sećam, da, da, toga se sećam. A se ti toga sećaš? Mi smo se krvavo spremali. Ja sam, Hrvatska televizija je dolazila i snimala nas. Jeste, jeste. Ima to, pa ti intervjuje. I sad oni mene pitaju, da li sam ja spavao sa Cecom, pevačicom, mesto da me pita kako se pripremaš, da li bi ovo, da li bi ono. Ja s jednim čovekom zakazao meč, on kaže, jel bi se tukao sa Krokapom Filipovićem, bi radi reklame i sve, da li on je legenda u oktagonu, u ringu, u tom sportu i to. A na ulici, ja bi se potukao sa dinosaurusom, tiranosaurusom. Znači, ne bojim se nikoga, stvarno ne postoji nešto na sve, ja mislim da bi na lava skočio da nemam gde. Ne bi se povukao, ali tada što on kaže, te čudni su puti gospodini i nisu me pustili u Hrvatsku. Bilo mi je žao, ti si Pele otišao, tako? Da, ja sam radio meč. Jeziš ti bio koji... I šta je to bilo, bre? Da li su pravili problemi? Ja mislim da su ti pravili problemi ili su ti najavili probleme sa mnom. No ja uvijek mi najavio probleme, još na granici. Opet dolaziš, pa šta radiš? Ti si zadnji radio sa Pokrajicem, ono kad... Ne, ja sam radio meč u Splitu. Karloci, da. U onome Spaladium hala, nova hala. Radio sam i ranije one stara hala Gripe, još iz dobe Jugoslavije. Da. Ali u Spaladiumu velika hala kao naša arena, možda malo manja, ali i takav gabarita. Radio sam protiv onog groznog Engleza meč. To je kasnije već bilo sa James Thompson. On je najavljen kao veliki, ješto je velika zvezda. I Zelg isto, oni su došli. On je bio i najpravidio. Tad si s polugom. Tad je popio nokaut za manje od... Semiljanenko, mislim, bilo, mislim, stano Pele, s kim je radio od imena, da se sada povorimo ljudi. Ono što je tu interesantno, mi kad smo došli tamo, već su navali kao, razumeš, dolazim iz Srbije, što ja uvek nosim, ali su im kimono, imam 4S ovde, razumeš, i nemam ja šta tu da razumeš, to je moje. I ja kad dođem tamo u prvi red, bude neinteresana atmosfera i kad radi bi protiv njihovi vlaka, ali ja uvek držim nivo jedan, razumeš, imam taj kodeks i nivo
I bez obzira bilo ko šta da kaže, držim nivo, neću da se spuštam ispod nivo, ali pravi momci to tamo osete i onda me ispuštaju maksimalno. Znači, isto tako bilo ovaj put. Ali interesantno bilo što je to bilo, mislim da se ta hala otvorila, ona je bila skoro dupke puna. I ovaj grozni Englez, mislim grozno izgleda, veliko, no, opasno je jako, da, da. Jede živu džigericu, to je neki deo marketinškog trika, ja sam, ali on stvarno jede živu džigericu. Da, kao je Amer, onaj, kao znaš. Da, sam. Ja ga vidim, da, rekao, ti vidi moja baba, no, Mica, u kojoj ona pita na okola, kuću živu džigericu, da ideš, znaš, i pušta neku groznu muziku, ono, znaš, ono, kad izlazi na meč. A tamo jedan, onaj barba, znaš kako su oni spričani, barba sa onom kapom, stoji dole i ona fog mašina gde maše, onaj, gde ona, gde izlađe na magla. Karton ima ko maše, da raspire onu maglu. I sad Englez izašao i ja izlazim i sad bi, ja sam mislio kako muziku da pustim. Kao intro, ono kad izlaziš. No. I ovaj kaže, pusti ovo, pusti ono, ne rekao, sad ću pustim Severinu, mili moj. A zato, ja volim Severinu slušao, zato što sam se sa ženom, dok se zapaljao, slušao sam Mili moj tu pesmu, no, draga mi pesma. I ja pustim Mili moj. Da, a zamisli Mili moj, ona kao ona balada, posle ovoga i ovo je džigirno. Baš je borbena pesma. A barba ovako maše i kad je čuo Severinu, ovako stade da maše. I ovako u nas. A znaš kako sličani pričaju, a sti gospe, a čaj ovo, a čaj barba Severina. A o, lupeži fakini, da. I to pušti ovde muzika, ja se ovaj, pobedim ovoga, ovoga kako zove, Engleza i vraćam se nazad, a barba ovako stoji s ovim kartonom, kaže, nemoj mene, molim te, grešali se. Ja to bi ono kao brzo, da, da, prvo rada početka. Da, tako da je bilo... Da. A što se toga tiče, kako se zove, tih nastupa, ovaj, pa da kažem, Hrvatska i ova Slovenija, mislim, ja sam imao, da kažem, opet tu, sreću, privilegiju da radim sa dobrim momcima, da treniram ih i da ih izvodim na meče. Jedan od njih Bakula Dragan, yes. Da. Kako se zove, Somborac, koji je jedno srce veliko. Ovaj, on je radio sa Hrvojem Hisičekom, on je sparing partner Mirka Filipovića u boksu. Pre toga Pele, ovaj, kako se zove, dobije ovog Pokrajca. Bakula, to mu je bio drugi, treći meč, ovaj, i dolazimo, to je u Karlovcima bilo, ja mislim, dolazimo na meč, oni kažu, pa, promenili smo ti protivnik, kao ovaj ne može. Ko je ovaj drugi? Kao, pa da, kao on je tu neki levat. Znaš, on malo je teži, ali levat, kako se zove ovo, ono, ja tu sam bio neki Alen Talić, jedan Alen Talić, u stvari drugar naš, iz Zagreba, on je radio prvi ovaj, džiu-džicu i kombat sporta i tamo. Gde smo se upoznali u samim tim početcima i postali nerazdvojni drugari. Ne, i on da, kaže, ali ne da. Kaže Hrvoje Hisiček, kaže, pa to je bokser hrvatski, on ima, ne znam ja sad ima, ovaj, iza sebe karijeru i sve ostalo. I kažem, Bakuli, Bakula, nema potrebe, brate, da budeš topovsko meso, da ovo, da ono brezo. Bakula je tad imao 75 kilo, imao 120. Da. Kažem, budeš topovsko meso, bre, daj, daš ono, da, kaže, Bakula, kaže, sad kad su to objavili, kaže, ja ću ili da umrem u ringu ili ću da izađem iz ringa sa pobedom. Ajde, okej. Okay. Tri put ga baca, filmsko bacanje. A da, u širom ovašnje što je... U širom ovašnje druga runda, kako se zove, no kutira ga, zadavi posle. Posle toga je Bakula radio sa Davorom Jugovcem, ali to su bili ti mečevi visokog rizika, gde u tu Dubrovniku nas čuvale dve, kako se zove, jedinice ovaj, ovih antiterorista, levo, desno. Tad se Alen Talić potuko s nekim u publici, zato što su nas nešto psovali, on čovjek sam sedi u publici i pobije se sa publikom, to nikad ovaj, da zaboravim u nečemu. Kad je Luka bio s nama, tako bih, ne. Mi smo išli, tad je nešto bilo kad su neke bacali u vodu, ne znam. Ne, nije tad. Tad bilo. Ja se ne mogu sjetiti šta je bilo BG tablice, 4S, ovakav A4 da. Format, naš odvršajbe. Do rive, znači u Splitu, do rive. I parkiramo se do rive, znači metar ovako od obale. I tu je neki hotel, lep, luksuzan, ovaj Vatavuk nam je obezbedio svakomu čast. Ima bazen na vrhu gore, 5 zvezdica. I dolazimo i bio je Forgač, Forgi bio. Da, da, da. Njega sam vidio, pozdravio.
i parkiramo se tu na rinu. Znaš, i ja pitam sad ovog iz Jezlja, rekao, je li ovo čovječe ove S4S, zgurat će me neko auto u more ovde, rekao, šta da radi posle, novo auto, sad sam platio registraciju. A da šta mi on kaže, ne boj se, kaže, prvo ćemo ovo Furgera, pa ćemo onda tebe. A Furge ovako gleda. I onda sam u stvari ukapirao da oni imaju rivalitet. Purgeri su Hrvati, ovi Hrvati iz Zagreba, a ovi su salatari, razumeš, ovi ispričani. Znaš, i onda više se među sebe trvu nego što se trvu kao Srbi i Hrvati. To je meni totalno, razumeš, abstraktna ovaj, kategorija, tako da je bilo interesantno. I tamo, još sam 2-3 puta bio tamo, i jedno je bilo, Boga mi, nezgodno, dođu u prvi red, oni veterani, vrlo nezgodni, razumeš, namršti, onako, smeta im 4S. Ja posle meča, onako bio sam pocepan i sve dobijem i dođem po njih, znaš, momci joj probavim, znaš, pa kao, sme, što nosiš to 40? Pa rekao, šta da nosim? Nosite vi šahovnice? Rekao, pa nosimo. Pa rekao, šta je mnogo ja šahovnica s 40, da Jugoslavije, ja bi nosio jugoslovenski grb. Pa kao, što dolaziš ovdje? Ima dugo, ne, što dolaziš ovdje? Ja sam jugoslovenski grb. Što dolaziš ti ovdje? Pa rekao, ljudi, em zovete, em dobro plaćate, dobro jedem, još vas bijem, ne smete mi ništa, ja ću dođem uvek. A da, i on je ovako, daš, idi, kaže, Petko, dođi vama. I onda uhvatiš mi, onda smo neki Hemingway bar, tamo pili smo do 3 ujutru, tako da razumiješ. Kad se postaviš na pravi način, onda nema sukoba, razumiješ. I što po meni velika tragedija, to, taj rivalitet i su bratski narodi. Pa ranije je bilo protivnik, ti posle meča bude, kako se zove, ono, drugar za život, cijel život. Ti znaš Reljić, ja sam tebi pričao, ne znam, Goran Reljić, Reljić isto mogu. Gok si dođe kod mene u Ameriku tamo, razumeš, i sad mi super, da ja skuvam klopu, družimo, idemo tamo kod nekoga, momka Bosanac, što ima veliki jiu-jitsu. Ređović. Da, ima veliki, ovaj, kako se zove, džim, gde treniramo, odemo tamo, znaš, super bude. I imam jednog druga, on je Gvatemalac, znaš, i trenirao kod mene. A Gvatemalac je država pored Meksika. I sad ti ako nisi tamo, teško razlikuješ Gvatemalca od Meksikanca, treba ti jedno vreme, razumeš. Slični su, ali su različiti, ko na primjer mi je Hrvat. I sad Gvatemalac sluša kako ja i Goran pričamo, a on zna da sam ja Serbian, ovaj kao Croatian. I sad on vidi da mi pričamo, ali nije mu jasno kojim jezikom pričate. Što kako znaš, pita me, kaže, rekao mi, on priča Croatian, ja sam, mi se razumimo, znaš, i on njemu sad to čudno je gleda, onako, a mali, možeš manje od late, onako, velike oči i uši, takvi su. Da. Hvala ti, Pele. I pita Jose mene, kaže, Jose, kaže, mogu ti kažem nešto, ali da me ne biješ, znaš, kaže, kaže slobodno, razumiješ, ne bi on imao taj komoditet da mi to kaže, da nismo prišli, da smo trenirali to, bilo bi mu dobio vatine prvo, ali bi mu neprijatno, razumiješ? Da, i kaže, kaže, vi meni ličite na cave people, znaš, kao cave, šta je cave people, znaš, sve to. Pećinski ljudi. Da, kad ti Gvatemalac to kaže, kao, kao da. I Goksi onako, Petko, šta mi priča, znaš, neki pećinski ljudi, šta vam, preko Goksi, preko, pogledaj meni tebe, vidi koliki su nam, koji njemu, i ti isto, razumiješ, pogledaj kakvi čeljusti, nosevi, šake, samo nam fali ona batina, razumiješ, i krdo bi zona da idemo da vatamo večeru, pogledaj njega, on koliko libni, 50 kila, šta će? Kad nešto ovako, u šumu, tu su kolise. Nije latina pasa neka slatka baš. I to je istina, ja onda vidim koliko je u stvari taj apsurd. Te vere, nacije, narodi, to je totalno, razumeš, kad se te distancije to vidiš, vidiš koliko je to u stvari sve jedna tirada neka. Pa ne, ali sad pogledaj, svi ste u dobrim odnosima kad pogledaš od Igora Pekajca do Gorana Reljića do... Ti si sa Kolakušićem isto bio, yes, Mirkom stvari partnera, te gurali mečeve za... Mi letujemo na Hrvatsko primorje... Uzmeš, kod nam je rođak. Mi letujemo na Hrvatsko primorje od malih nogu, ja i Pele i moja ekipa. I bez malo tih tuča i to, kada me je Cikatić pokojni udario, krenuo da me udari mavašem u facu, i ja slučajno instinktivno dignem rame, tri kruga sam ovako napravio i rukom dodirno
ovaj šljunak i tako sam zarotirao da ne padnem, jer da sam pao iz diskoteke, izleteo, ja mislim i onaj Šobote ili Šakota, još jedan borac je bio u to vreme. I on kaže, ti ne znaš ko je tebe udario nogom? Ja kažem, ne znam. Pa kaže, čovjek je skoro u Tokiju osvojio K1. I ja ovaj, ja sam nekoga, da li Iva neki, obarali smo ruke ovo ono tu, ja sam ga opalio pesnicom, promašio sam ga srećom u bradu, pa ga udario u kost ovde, njemu je krv krenula iz usta, a udario sam ga u grudi. Znači nešto sam mu poremetio u plućima i tad me Ciketić udario nogom sa strane, da me je pogodio u bradu, e posle ono, ne guglao, nego raspitali smo se i hvala Bogu ta legenda pružila mi je ruku, sutradan je bio ručak na nekom kao brod improvizovan u restoran, pa sam obarao s nekim ruku koji je najjači bio tu dalmatinac, rekao je za sve vino plaćam ručak ako mi budeš držao ruku. 3 minuta smo držali ruku i meni i njemu se ruka, praktično ova tetiva, nisam mogao 2 dana ni da otvorim ni da zatvorim ruku. I ovaj, ni on meni, ni ja njemu, imao je čudne uši ovako kao karfiol, a nije bio rvač, bio je mornar. Suve ruke sa nekim čvorovima i čukljevima, namotao onaj mornarski kanap pun soli, pun onih dagnji, takvog štaka nisam vidio, a listove je imao poput mene nešto, ali prirodno, vidi se tačno da je, da prirodno smo građeni, mene su uvek ne tolikim goštakom zvali koliko gromadom i snažnim prirodno, a za Peleta svi svuda su govorili da je pećinski čovjek. Jer on se tako ponašao. On je išao ko Kremenko i Kamenko što se tiče toga, samo je falilo da vuče neku kamenu toljagu sa sobom, ali takav je bio. On je maštao da čoveka udari u šakom u donju vilicu i da mu izvuče ko kasu. Ili da jednom čoveku uvati za članak noge i za gušu i da baci na 10 njih kao kegle da ih poruši. Imali to su mu bili snovi kao detetu. A vi ga ja se toga stavljali. Dobro sećam. Pa imali šta lepše od toga? Šta bi bacio? A vi ga kaže za vrake, ja moram da ga... Ne znam li ti ko je tu bio s nama, kada su bili kod ovog doktora Hrvata, što je pred meč, zaboravio sam ime, pozdrav za tog čoveka, znaš ga sigurno, što radi medical, medicinski pregled pred mečeve, Hrvat, doktor, mnogo dobar čovjek. I onda nas je pozvao mene i ne znam ko je bio s nama, to je bilo negdje 2010. otprilike, da budemo gosti negdje na nekom ostrvu poviše Splita i tu dođe Branko, Cikatlj. Onda je već bio onako, razumiješ, malo i bolest i to, mi je bilo drago. Tu je neki naš momak radio. Ja mu kažem, rekao, moram da vam ispričam anegdotu. On je radio meč, ne znam se sećaš ti, protiv Samira Usenagića. Tako je. Ali nisam znao da on radio. On, da, Branko Cikatić. Samir Usenagić je bio onda prvog sveta u karatu i rade meč u hali sportova, gde sam ja posle mnogo godina, to je bilo kad sam bio u srednjoj školi, posle mnogo godina sam radio isto u toj hali meč, protiv Mirka. I dođe Samir Usenagić i normalno on je Crnogorac. I svi navijaju za njega. Cela hala, bilo je 5000. Što je Beograd ima više Crnogoraca? Da, ali vidi, ja sam Tito pionir. To sorry. I nisam uopšte shvatao razlike te Hrvatske Crnogoraca. To je bilo 80 i neka četvrta, peta, možda razumiješ, bilo jugoslovenstvo. I ja sam onako čekao da vidim ovog drugog. Navija za Branka. Cikatić. I dolazi Branko Cikatić. Ko pračka? Ljubičasti onaj, bokserski onaj kaput ovako, i hvata se u dozdo za vrh onog konopca i uskače kao panter s jednim gracioznim skokom uskače unutra. I ja kad sam vidio ono, ja skočim, Branko, Branko, ovi oko mene svi ovako mršte se gledaju. Zumeš, ja to nisam tad shvatao i navio sam za njega. Ne mogu da se setim, mislim da je bio egzibicioni meč. Ne znam da li je uopšte bilo pobednika, ali je bilo u tom momentu, bili su
top. Da. Dvojica naših boraca s prostora Jugoslavije gde su imali okršaj. To je bilo, tad nije bilo interneta, nije bilo mnogo televizije. Bila je čista reklama, nije bilo ni novca. Jeste, nije mogo da se ti gledaš, da ti to vidiš, da imaš priliku da gledaš takav meč. Ja sam se nekako, kako sam se izborio da uđem tamo, ne mogu se setim, ali sam video tad i baš sam mu tad rekao. Onda je bio Žeran Lebaner došao tad i oni su negde u neke pripreme bili i to je bilo negde možda 2008, 2009, ne znam sad koja, 2010. I tu je dao mi negde knjigu sa nekom posvetom tada, neko mi je bilo gledao se malo i ja mu kažem, rekao, ja sam navio za vas, jedini ovi su svi za ovog druga. Ja sam navio za njega kad sa Šijanom radio, Šijan ga bi ugasio isto. Ne, Šijan je ugasio Samir Osanagić. Ne, u Senagić je protiv Cikatić radio. A ja sam radio na memorijalu kad je Šijan, kad je pravio Bože, Tadić i njegove prijatelje, Šino u Pinkiju, radili su prvi memorial od Zorana Šina, tu sam radio meč u čast Zorana, znaš, i Zoran je bio atleta vrhunski. Da, on je nokautirao Samira Usanovića. I onda sam posle toga radio meč, ti nisi bio tu u Pioniru, bio je Šareni i bio je Šijan, došli su na taj meč. To je u stvari prije toga. S kim si radio? To je bilo možda neka 2004. s nekim Čehom, sećaš se to? Čeho nešto sam mu napravio Crucifixion, možda nekad 2000, ne znam koja je to možda bude, 2002, 2003, imam preko 20 godina. Ja sećam toga, da. Sećaš se toga? Da. Tad je Šijan došao u nekoj bela rolke, onako izgledao kao Jean-Claude, da, onako, prirodan atleta, samo Jean-Claude da mu dva metra. Kao lutka, onako, razumeš, ide, a Legija je gore bio negdje u ćošku, da što, svira gore, iz ćoška negdje se zamuku u Pioniru. Imao sam prilike, znaš, sa Šijanom, da se srećem mnogo puta i sve do njegovog ranjavanja u hotelu Jugoslavije, tu znam ceo taj slučaj šta je bilo i kako je bilo s jednim zaista opasnim zemuncem i ne bih spominjao ime zato što tu ima dosta detalje i tako dalje koje vjerovatno ne iz nekog poštovanja old school ne bi voljeli da se priča, znam celu tu priču. I uvek mi je ispoštovao čovek, uvek je bio onako prirodno i nasmijan i drag, iako kažu da je bio i opasan i eksplozivan i tako dalje. Imali su nekako, ajde da kažem, to ustezanje zato što su van Beograda pa su davali više gas. Da. I onda ovi iz Beograda, pogotovo Novog Beograda, kad je se to iskobilo posle sa Legijom i ostalima, sve seljanke, seljaci, znaš, kao oni su tamo sa njime. Kad pređeš granicu Zemuna, kao više nisi Beograđanin, ti krajevi su nepriznati, ne postoje, a tada je Surčin, kao jedno veliko naselje pored Beograda, već dobijalo onako, da kažem, jaku formu. I preko njega i preko nekih drugih autoriteta i uvek onaj pravi koji je znao o čemu se radi, shvatio je da tu kreće ono što ja kažem mlin da mleje. I da, a ljudi mene nikad nisu shvatali ozbiljno. Kad sam rekao Balkana da će poginuti, kad sam rekao za Surčince da će biti na vrhu, kada su stvorili te Zemunce, pa posle se posvođali, pa kad sam govorio da će Zemunci sad da napravim, kada smo videli kuma u CZ-u sa dlakavim leđima, jede repete pasulj, porciju sa pasuljom i kaže, sad ćemo pobiti svakoga koji je o nama rekao da smo seljaci, da smo loši, a ljudi su se smejali u CZ-u. Ja se nisam smejao. Ja znam šta je pogled ubice, pogotovo patološkog, ja znam šta je ambicija, ja nažalost znam šta je entuzijazam postati na ulici neko i nešto. Kada kažu oni su meni sipali benzin na Plavom mostu, to je tačno. Tada im je bio pretpostavljeni
Čume i Čume kad je hteo da krene nekim legalnim putevima i rekao sad je dosta, oni to nisu želili, jednostavno otrgnuli su se i krenuli onim putem koji će ih odvesti, kao što on kaže, kraj izvora dva putiće. Grob ili zatvor, oni su joj odabrali ovaj drugi, desilo se šta se desilo, sad pričaju ovo je ovakav, onakav čovječe, od matice kad pogledamo od temelja, stvari su se dešavale crne i bele. Da. Tačno smo znali u životu, ja barem, kad je crno, kad je belo. Možda sam i zato partizanovac grobar. Zašto? Zato što mi je jasna situacija. On kad kaže tajming, ja sam u lokalu 80. neke godine, kad je on ranjen iz dum-dum metka u nogu od mnogo ozbiljnog čoveka koji je danas milionar. I mogao je da nas izbriše i tada i sada glumicom. Ja sam procenio situaciju da Pele ne sme nikako da izađe napolje sa tim čovekom. Jer će ga najmanje napraviti invalidom, a onako obično po defaultu ubiti. On je ubio svog kuma, svog druga. Mi smo se tu, ajde da kažem, ne izvukli, nego na kraju smo, ajde da kažem, triumfovali nad svojim životom. Ostali smo živi, a bili smo deca. On je otišao u vojsku, u specijalnu jedinicu 72. antiterorističke u Pančevu. Njegova majka mi je oči iskopala, kao i Legina. Da sam ja kriv što se Legija bilda, da sam ja kriv što nabija mišići i tetovira ih mastilom, kako je ona rekla. Kaže, ti si naterao mog Mišu da se tetovira, da se buši mastilom. Teta Bebo, ljubim vam dušu, ja sam tetoviran zato što sam to voleo, mene je otac ubio zbog toga, nije mi davao. A opet moj otac bio istetoviran. I u tom svetu, dosta duboko. Međutim, Čika Čak je bio vojnik, Legijin otac, zvali smo ga Čaruga i ima neki čin tamo u vojsci, bio je totalno drugo, diametralno suprotno od mene, ali eto što ti kažeš, te suprotnosti su nas spojile kroz život i mene, i Peleta, i Legiju, i sve one momke što su poginuli jako krvavo i brutalno za koje sam ja znao, jedini šta je crno, šta je belo. Oni nisu to znali i dogurali su dotle gde su dogurali. Nažalost, mnoga deca su ostala bez roditelja. Mi smo ostali bez dobrih prijatelja, a grad je ostao bez velikih imena. Da. E, upravo vezano za to, meni je mnogo drago što, kako se zove, dosta dečaka je prošlo, kako se zove, kroz moju salu, gde su napravili, kako se zove, baš tu razliku. Znaš ono, jer često kad nekog pitaš kao, pa što nisi išao ovim putem, najnormalniji odgovor, pa kako ti znaš da sam ja imao dva puta ispred sebe, ja sam vidio samo jedan. Znači, jedan put moraš nekom da otvoriš. Mimo Bakule hteo sam da pomenem Đukića, Đekovića, dosta dečaka i ja sad imam 9 klubova u Srbiji, brazilske džiu-džice, gde su svi mladi perspektivni, gde su kao mladi počeli i stvorili su sebi neki, da kažem, zanat. Ma odraznu, odskočnu dasku da izađu iz tog Beograda, iz te Srbije, da izađu bilo gde napolje, da ja da proputuju. Prekinem. Njemu zahvaljujem na ideji jedan manje na ulici, jedan više u ringu. Da. Napravili smo taj logo, ja i on, da one momke koji su posrnuli drogom, alkoholom, paljenjem da budu žešće face u Beogradu, on je dao meni primer, pošto on ne zna te momke lično, pozovi ih, dovedi ih kod mene u klub. Ako treba i za džabe ovde da treniraju, da tu negativnu energiju kanališem i da postanu neki šampioni, da idu bre u oktagone svetske, da donesu slavu Srbiji, da donesu slavu gradu, da donesu slavu onim momcima koji su pali i ustali. Ja sam nazvao tu ideju jedan manje na ulici, jedan više u ringu.
ukrali su nam neki vatreni ring, pljuvao me neki tamo strongman pun ovaj anabolika. Ja sam tu kako se zove ideju, taj projekat u stvari u Brazilu pokupio, zato što u Brazil municipality Rio de Janeiro i ovih velikih, oni finansiraju sportske klubove brazilske džiu-džice i prvenstveno brazilske džiu-džice, kao na primjer Eduardo Brigadeiro, on je to radio, kako se zove onda, Paulo Caruso isto, i oni prave im, kako se zove, sale po favelama i vuku klinci iz favela da rade to. Ja sam tu u stvari iz Brazila, kako se zove taj projekat, preslikao samo, jedan više na treningu, jedan manje na ulici, a posle krile napravio jedan više u ringu, jedan manje na ulici, upravo zbog toga, ne samo da trenira, jer ako trenira, možda neko ko trenira ne izgradi kao sebe, kao karakter, jer nema toliko snage, odnosno hrabrosti da se bori, pa je on to malo ga, da kažem, ugrubio i napravio jedan više u ringu. Znači, ako se odvojiš, znači da odeš, da, i eto, to je bilo čisto što se, ovaj, kako se zove, tog projekta tiče, ali nudili smo mi tog, vrlo desno, ja sam čak i gradu, kako se zove, slao te dopise, molbe, levo, desno, ma, svi su gluvi oko toga, čak sam jedno vreme sa jednim džudistom, kako se zove, ovaj, Ivan Martinov se zove, i na Zvezdinom stadionu smo trenirali slepe. To je isto jedan, puf, kakav je to, ovaj, rad posvećen, požrtvovan, i tu vidiš da si ono preskočio igricu kad zainteresuješ slepog da radi. Čak je bilo jedno takmičenje, ali ne džudo, već džudo, to je bilo u Košutnjaku, tu je ovaj, Vuk Rašović, naš veliki prijatelj isto, kako se zove, dao vetar u jedra, ali ja sam pisao tim nekim udruženjima, Beli štap i ne znam ni ja, da se izbaci, kako se zove, taj, da se izbaci ta molba, ovaj, da se izbaci molba, kako se zove, da, da ih treniramo, ali... Ma da, ovaj, a inače Brazil je ponad poznat po tome još tim... Nisam rekao da pričamo, kad sam bilo... Ovaj, po tim nekim projektima, to, znaš da tamo ima ljudi, ono, hendikepirani skoro bez nogu, koji se takmiče na visokom nivou, bez ruke, jer da, da, da. To, u Brazilu je to baš... Mislim, to mi najviše, u stvari, najviše mi je smetalo u Rio de Janeiro, što ima puno tih ljudi hendikepirani na ulici to, ali oni se trude... oni se trude da im daju nešto, jer ovi... Glubice. Ajde da ti pomogim, baba, da stavim. Polako možemo i ovde, polako. Oj, pa ja ne znam, vi znate kako se zove Rio Grappling klub, je moj klub, i kažem, imamo Zaječar, Niš, Smederevo, Bar, ovaj, Vrbas, Crvenka, sad u Novom Sadu, ovaj, Beograd na dva mesta, Niš, ako sam pomenuo, ovaj, i to je upravo ono gde sam na prvom mestu, jer prvo, jedno od prvih takmičenja koje su pravljene, pravljene su u Nišu. Zašto? Zato što svako takmičenje koje se pravi, pravi su u Beogradu. Ja sam htio da baš da se ne potencira na tome da se pravi u Beogradu, jer nije Srbija Beograd. Pa Srbija ima i Zaječar, Srbija ima manja mesta. Tako, tako da ja to bio potencirao. Ovaj drugi meč, su napravili baš sa tom namerom, Luka i ovaj Tele su angažovali mene na Čajeru. Borio sam se isto, tako su mi valili vruć krompir, imao sam zapaljenje pluća, vodu u plućima, 40 temperaturu, i dali su mi Bugarina koji je držao jednu nogu ovako rukom, i nađem ga ujutru kako skače do trećeg sprata hotela na jednu nogu, pa na drugu silaze. Ja kažem, brate, pa vi meni rekao ste ovo, uđi i ko Rumuna ga izudaraj. Boga mi, ovi će mene da izudara, on je Mike Gannon uletao u mene, ovaj, odgurnuo me, nije me udario, nego me odgurnuo. Ja sam tu jedan helikopter lep ulični napravio, počistio ga, sveo ga u parter, i tu sam mu dao jedno dva dobra kolena. Čuo sam kako je caknula vilica, i borio sam se, ljudi. Ja nikad ne mogu da zaboravim. Vruće mi uši i glava. U plućima mi radi glo, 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 glo
otečem je sva tri krajnika i ja se borim sa njim, a meni ruke ko vuna. Ja zna, mozak registruje da ja moram njega da udaram u palm groundu, a ja ne mogu da dignem ruku. I onda ga stežem telom, jer znam da sam teže od njega, mnogo, krupniji. I kore, a meni jedan snimak ima gdje meni kaplje, on mi je polo... On je meni zadao 16 udaraca ili 19 aperkata, krošeja, direkta. Ja ne padam, idem u nazad i ona kosica mi leti. I odbacujem se od ring. I ono moje krvnički, koga udaraš bre, u srce sam ga udario pesnicom. On je pao nazad i napravio salto. I ja sam tu mogao da ga završim u tom daga daga, što ja vam kažem. I hoću da ga udarim i risom noge i cevanicom. Ispalo je nešto između, udarim ga u čelo. I samo ga izradam dole i zbog damfa koga nemam, ja sam lego na njega, da ga dogušim. A ne znam te vaše tehnike, to ono, nego ja ga davim prstima za vrat, neko David. Dobuši to, neka više. A on viče, ja mislio on predaje, znaš, i radi mi ovako rukama iza leđa. Ja gledam onog sudiju kukavca što sam ga gurnuo u Subotici, isti mi on se zapomnio. A on viče, šta se dereš, boksuj. Ja kažem, on je predao dva put meč nego nisi video čoveč. Kako da gleda, ja ga uvatio ovako i davim čoveka kao u filmu. Pa to nema nigde, a to je cirkus bio. I za taj meč su svašta govorili, sećam ga se ko juče, 12.12.2009. godina. Došao sam u sobu, toliko izudaran u glavu. 40 na toplomeru, 40 stepeni. Pregrizo mi je dan danas, možete da vidite, kost na zglobu srednjeg prsta mi je pregrizo. Da je mene Pele kao sudija pitao, jel možeš ti da nastaviš? Ja kad sam krenuo ovako, ovi prsti mi idu, ovaj stoji ravno. Dobro da je taj ost. Možda... Brate, ja sam mislio da skoro mi je... Ovdje sam dve kopče imao, ovdje jednu i ovdje mi je bukvalno gleđ od zuba ostalo unutra, pa sam nosio infekciju. To mi je štucao, što ja kažem, pulsirao prst mjesec dana. Sav sam bio plav, dao sam neki intervju, ono. Legao sam, seo sam u ćošak tu s kabine i odvrnuo ladnu vodu. I tako sam se ona svestio. Našla me tadašnja supruga i moj sin, onako golo su me izvukli ledenog iz te kabine, uplašili su se da ne umri. Otišao sam u vojnu bolnicu u Nišu, dali su mi neke injekcije, ja sam se jedva povratio. Ja sam krenuo da ga udarim low kickom i on je slučajno dao blokadu, jer se uplašio i ovako je digao nogu mahinalno, po defaultu. Ja sam pogodio njega ispod kolena mojim ovim mišićem da je on totalno pocrneo u sekundi i da je meni stopalo bilo labavo. Ljudi, ja mislim da dan danas imam posljedice od te blokade. Taj meč vama ne izgleda, on je trajao 7 minuta. 5 cela runda i oko 2,5 minuta druge runde kad je prekinut od strane sudija zbog diskvalifikacije njegove, stavio mi je umnjake, prste i žvako. Jer on nije više znao šta sa mnom na njemu da radi. Ja sam mu čepio usta, guro sam mu palac u nozdrvu, guro sam mu nos u oko, ja sam ga mrcvario dole. Ja sam siguran da je barem tri puta palo. Tad ga nisam trenirao, ja sam ga izveo samo na jedan meč. Posle smo se malo razišli, ali eto, to se ne bi desilo si trenirao. Jeste, nikad neću da zaboravim kad sam bio na treninzima i kad mi je krenulo dobro. I kad je rekao imaš sve što ti je potrebno da postaneš šampion,
I davio se, ovaj manijak je došao iz doba Jura i rekao je da mu uhvatim zadnju giljotinu i da ga stežem. Ja sam mislio, toliko sam ga stegao, Peleta. Normalnom čoveku bi iscedio glavu, znači samo bi ovako kožica ostala i glava bi mu ko neka ajde, kapljica iz ne znam čega izašla, glavica iz glavića. I ovaj, shvati da je on, to nikad nisam doživio, da je čovjek plav, da skoro umire od gušenja i da kaže još stegne. Nisam smeo, jer znam da on ne bi nikada tapnuo, a možda bi mu pukao grkljan ili bi ga ubio, jer bi ga ubio sestri. Ali sad za malo bombone da gudaš. Imam tu sliku i žao mi je što u ovom podcastu ne možeš onako u pozadini. Može, pošalji nam pa ćemo staviti. Ali ću ti poslati tu sliku. Da on u kome, i ovaj u kimono, ono, samo mi je govorio Lata, polako bre Kriste, jer ja krenem kao on meni objasni, a kimuru neko je, znaš, ja onda, ne mogu da izvedem, ja mogu da te dovatim na moj način, a on kaže, alo, polako, ovo je ring, ovo nije ulica. I uvek mi je svestio, Lata me uvek svestio, on je kontrolisao taj moj habaret, tu moju nekontrolisanu snagu. Kanalisao je. Govorio je, džiu-džica je umetnost, tehnika, a ne udri, brate. I kaže, raspoređuj snagu. To sam zapamtio od njega i Čitakovića. I kad imaš mnogo danfa, ring je drugačije krile, to nije ulica. E, ti na ulici ispali sve i držite neka druga nervoza, neki stres i neki bes drugačiji. Ti taj bes nemaš u ringu. Pa da. Meni se nikad nije javio bes sa ulice u ringu, zato i nisam pružio neke wow mečeve. Onaj što sam namestio sa ovim Šiptarom, pa ljudi, ja sam obezbedio moju devojčicu, moju čerku od 9 godina, njenu majku za sva vremena u Kraljevu, od tog jednog meča. Pa što sam trebao da uzmem 10.000 i šta da kupim jugo korala sa platnenom krovom? Nije ošte, što se fali. Ajde. I ovaj, to ti kažem, ovaj, i oni svi kažu, jao, prebio te ove. Zna Pele, znaju ovi koji se razumeju u sport, koliko ja mogu da pružim, iako ja nikakav MMA borac nisam. Zato je bila ova rasprava, Đakić i Joker i ovo. Čekaj, to si super rekao, evo ga čovek, naš drug, znamo se 20 više godina i ovaj ovde gospodin. Ajde, dok još imaš dinamita u pesnicama i dok ti još pamet nije napustila, kao i mene isto i ovoga, da napravim opet nešto da... A to sam steo ja sad, znači samo nekako niko dođe da... Ali pre nego što dođeš, jednu... sekundu ili bolje. Pa imam jednu doskočicu za Kristina. Evo ga, kad si rekao Srbi, evo ovaj ovde gospodin, ja sam svedok, još jedna naš druga nego Dubaja tamo, će da posvedoči, i još jedan naš drug Slovenac, bra Slovenac, moram tako da ga zovem. Ja dolazim u Rio iz Pariza sa pokojnim Lukom, slećemo tamo, a pritom ovaj me ovde me manijak zove, Petko, dođi u Tropicana u Manaus, kao da mi rekao, idi u Sremčicu kod Mileta, treća levo, kiosk. Manaus, ispusti klik, spusti slušalicu. Wally G, Smile i Carlson Gracie prave turnir, Jungle Fight. Da, i danas, postoji. Kakva imena je. Ali to mi kaže, iš klik. Ja niti kako da zovem, kako da propustim to. I ja Luku zovem, Luka, Rio, Air France, Rio. I nađem ovog ludaka, ali kao na filmu, njega i Miljana u hotelu. Ja, Miljana fali isto. Na osmom spratu. Sa Zlatkom. Zlatko Žuže ili Šuše. Mahić. Tako su ga zvali tamo. Zlatko Mahić. Visi sa prozora do pola, kao onaj film Čađeva dvocrka, ali smo drugari svi, međutim nešto se sporečkali, on i Zlatko, šta ti je ono, i on malo isto fali fitli, tamo vrućina, valjda nije gladan, nervoza, šta li je, i uhvati Zlatko onako za zezanje, ovako zakajiš i prebetno ga preko prozora, i Miljan tu ne bude lenj, uvati ga za noge da mu pomogne. Da ga bace, znači, Milja nikad ne bi dozvolio. Da ga dobace do mora, pošto je 9 sprat, pa je visina... Nije more, nego Amazon. Dve ulice tamo, znači, kuće nego da baciš.
I ja ulazim, a ovaj Zlatko ima kao oktopod, ovako se zalepio da nešto ne pušta, gotovo, znaš, deveti sprat. I ja priđem, ljudi, šta radite, polako, smirite se. I, ma, on je ovo, ono, međutim, Zlatko si skupio, mora da priznaš, u Manausu, na ringu, znači, gde je borilište, ogromna zmija, anakonda, ovako velika, kao onim filmima Indiana Jonesa, izlazimo iz zmije, ja nosim četiri, u stvari, Zlatko, Slovenac, brat Slovenac, moram kažem, ide, ja pustim Đurđevdan trubu, a on ovako drži srpsku zastavu, izlazi prvi. Znači, iskupio sam za stavu. Moje vrata bilo teže nego što mogu kako? Padne. Nismo ga natrli, oni su dragi ljudi. Ma njega boli ovo brez racionaliza vode. I ušao je tako da i mi smo tamo dobili. Bilo je pakljeno. Ti si udavio na giljotinu stojeću Brazilca u sve Brazila. Trebao sam da radim s ovim što radio sa Fedorom, međutim nešto je meč. Moj drug, Maldorado. Sa Maldorado sam trebao da radim. Nije teo da radi, ne znam zašto. I tu na licu mesta nađe ovog drugog. I bio je još jedan Brazilac, vrlo neprijatan i bez obraza, moram da kažem. Iako smo bi tu bili sportisti, nas su tretirali mnogo dobro. I mene, i Poljaka, ovog Amatelu, i ovog Šljemenka, sve su nas tretirali kao sportiste, razumeš? Da. I mi sad imamo, silazimo na onaj bar gde se klopa i svi čekamo u redu, razumeš? I čekamo u redu i ovi mali Brazilčići, oni sitni od 50 kila, svi su sitni, razumeš? Ja sam imao 120 kila. I čekam u red, svoj red. Međutim, ide jedan i gura sve ovako, odgure one male Brazilce. Znaš, ovako, znaš, ono, ide preko reda. Da, da, to je bio... Sećaš se ti? Edson, Edson, on je drago. Ajoj, kakav tip je. Gadan tip, znaš. Da, da, da. Visok, onako... Gde sam ja bio u toj priči? Ima čudno ime. Jeste. Taj bi se zakačio za mene. Ja ću ti bi ga odmah. Nego, znaš šta se desi? Ja vidim to... I sad ovdje ga se plaše, razumeš, i sklanjaju se, neće niko da ga dira. Ja vidim i namjerno stanem vidjušku i zabodem ovako u neki hamburger, u neku šunkaricu i ne da mu da prođe, da vidim šta će da radi. I one mu se redno sklanjaju, razumeš, on ide i mrda sve one. I Miljan ga s njim mjestu i ovdje uzme tamo neku, razumeš, i čekamo ga tu da dođe, da vidim šta će da bude. I namazan Brazilac, osetio tvrdo, naglo je dobio osjećaj za pristojnost i za meru. Došao je na 5 cm od mene i ja sad nosim klompe, razumeš, i ove sve gleda s visine ovako, razumeš, međutim mene mora da gleda ovako ravno, razumeš, i pogledao me i ja sad čekam, ono, razumeš, da im šta će da radi, i osetio je tvrdo i samo se nasmeo i kulturno me zaobišao, i ja vidim ovi ostali Brazilci, postoji kod mene, daš kao, da, dobro si ga, da, dobro si ga, razumeš, nisu mi njemu ništa radili, razumeš, ali je vidio da bi dobio, da je krenuo, razumeš, a ovi Brazilci jedva već plaše ga se svi, a bezobrazan naselni, ne možeš tu u sportu da radiš, ide na ulicu pa će nađeš na njega, pa dobro, pa oni su i kao, znači, po temperamentu, znači samo kakvi su, oni su... Ti znaš da ima Sao Paulo i veliki rivalitet, oni su se na Aerodromu fajtali, 20-20. Kada je bilo očekivanje za Manaus, mi su tamo gledali i oni security navijaju. Da, bilo veš i karaoke i... I ovi drugi. Da, ne znam, preko futbola to ja ne znam. Dobro i bre... Znaš, tako da je vrlo interesantno, znaš, to drugo područje, druga mentalica, druga kultura, sve je drugačije, ali sam mogao da uvidim da na scene, na Slovenija. Inače, kao istoša Evropa. Ne, Miljan, kako se zove, impresionirao sve tamo kad smo bili u Manausu. Sa Fredsom Pašaona, jel? S kim je on radio meč? Sa Fredsom Pašaona. On bio svetski šampion. Da, da, izgubio je tamo. Jeviga, nema veze sa to, nego malo trema, malo ovaj... Maš koje on ime tamo. Situacije, pa znam kako je legenda. Ali kako se zove, radili, kako se zove konferenciju za štampu tamo u nekoj sali. Sad svi su borci bili tu, znaš, treneri, menadžeri, znaš, novine, TV, ovo, ono. I dva kanapa, sala visoka, znaš, ono, plafon 5 metara i to. I sad ovi se penju levo, desno i Miljan uvrti iza leđa. I popre se iza leđa do plafona i spusti se dole. Pa to je bio... Ajde ponovo, ajde još jednom, pa kako to radiš, pa kogod je probao, ma nema šanse. No, Miljan je baš ono... I ovo je Paolo Caruso, Žele Pele pomenuo, kako zove, s njim smo trenirali, znaš, i sa ovim Eduardo Brigadom. Tu su stvarno trenizi, sad čuje Bože. Ali smo jedno... Izvrsti su momci. Prvi trening, kad šta smo radili, radili smo nogi.
Pazio, mi smo ta samo nogi radili, mi smo se kidali. I ja sparingujem tamo sa jednim, drugim i oj, Karuzo kaže daj da radimo, radimo mi. Pazi brate, neću da kažem, mislim, bruke sramote da kažem ja to. Ali znaš ono, ne, nema završnice od njemu, od mene, znaš ono. I ja vidim ono, čovjek, ono, pozelen od jedna mi kaže, dođi samo kod mene. Sam, telefon, sve, odemo, Miljan i ja. Kimono ponesi obavezno, ja ponesem kimono. Propastio. Znaš, jedno je kad radiš gi, jedno je kad znaš sam, ali mi smo samo to kidali za njih, ne znam nija koliko, znaš, on čovjek, i on je stari, ne bre, doktor judoa tamo, doktor medicine, doktor svega. Ovo, i to je bio prvi internacionalni MMA seminar na kojem smo prisustvovali, to je bilo 2005. koju je organizovao ovaj bre... Valinđi Ismajet, nije on? Nije on, nego ovaj... živi na Beverly Hillsu, zaboravio sam mu ime. Carlson Gracie? Nije. Ja, Carlson Gracie živi... Hickson Gracie. Pet dana, tri treninga dnevno. Ne, ovo je Markus Vinicius. Markus Vinicius de Lucia. Običan je Black Belt, tada, kad sam pobedio ovog. Markus Vinicius de Lucia je to organizovao i ovaj pet treninga, pet dana treninzi, to je bilo neki Body Planet se zvala ova, kako zove ta institucija gde smo bili. Tu su bili braće Minotaura, tu je bio Daryl Golar za judo, tu je za rvanje, za judo su bili, ja se ne znam, tu su imena, brate, tu su im tamo ikone. Za jiu-jitsu, za treninge u vodi, za treniranje pod povredom u vodi. To je jedno iskustvo nenormalno. I da ti dopunim malo pre, ti si jedan od prvih crnih pojasa u Srbiji i ti, od koga si ti dobio crni pojas? Od Roberto Tale. On je u Španiji živio, jel? On je živio u Španiji, on je živio svuda po Evropi, pa je... Sad sam ovaj treći dan sam dobio, mislim treću crtu sam dobio, sad kad sam pretprošle godine sam bio u Riju na nekom ADCC takmičenju, to je bilo ono Sao Paulo 2 i trials je bilo za svetsko u Riju i onda sam otišao i do njega, tamo on živi na severu Rija, tamo sam bio gost par dana i tu sam malo s njim trenirao ovo i dobio sam taj treći dan. Ti si prvi ADCC doveo u Srbiji, da, pa si prepustio emocije, što da. Ne, tu Igor Sučević isto, on je bio... Da, Igor Sučević, da, treba pomenuti, evo ti on isto... Igor je meni napravio kombinaciju da odem pre 20 i nešto godina u Finjsku, na... Da, ti i Miljan, ja? Ti i Miljan, da. Prvo sam ja otišao, pa posle Miljan. Ti taj si uzao zlato? Jeste, ja sam tamo otišao ovakav crn kakav sam kogavran, a Finjci su svi ovakvi kao slata. Ćelavi, beli, tetovirani, vrlo smireni i... uravnoteženi, ali izuzetno borbeni ljudi. I veliki rivalizam između Finaca i Švođana, i Šveda. Gotovo kao između nas i Albanaca, možda čak i gori. I meni je dopadno tamo neki momci iz Hilti BGG team, strong menovi, do 100 kila, neki tu Hatsadi, još neki ljudi koji dižu one kamene kugle i one strong menovi. Da. Ali rade i BGG, submission wrestling. I ja znam kad smo radili meč, uhvatim ovako za zglavak, kao Mengele, ostane mi maslica od samo od stiska, razumiješ. Tako da se ja te Švede sve ispobeđivao i onda su ovi Finci mene toliko zavolili kod da sam njihov. Odmah sam otišao tamo kod njih, ja sam kod Mala Lajstana išao 10 godina, svake godine. Teo sam dostane gore. Teo sam dostane gore. Prelepa zemlja. Zemlja Deda Mraza. Graniči se sa Rusijom i ima duh pravoslavlja. Nisu oni pravoslavci, oni su neka vrsta gidonja, ne znam kako bih rekao, neka vrsta hrišćanstva. Ali se osjeća dah Rusije i meni je toliko lepo gore da ne mogu te opisati. Ali Helsinki zna engleski, 50 km gore, niko ništa, samo finski koji je gore teži za izgovo, gore je od kineskog. I nisam, tu sam tri reči i digao sam ruk i nisam mogao da, inače najlepša zemlja po mene. Nije, jedino prvo, to što kažeš da sam doveo ADCC, tad je Kamini doveo na treninge, tad smo kod Popivode trenirali,
Doveo je Ljubu Gedževa. Ljubu Gedževa, Ljubu Gedžev je bio ovaj kuzo je Bulin, on je bio sudija. Da. I onda je on njega doveo na prvi taj seminar. I kako se zove, posle toga ja sam ostao s Ljubom u kontaktu levo desno. I izašao sam čak i na prvo evropsko. Imaš licencu u njihovo sudio, tako? Da, da, da. Ja sam uzeo zlatnu medalju na evropskom prvenstvu. Sudio sam. Na svetsko, na pravi edice se šiš. Išao sam na tri edice CCA. Da, borio se s Pede Panom. Jeste. I to sam imao peh, 7 dana pre nego što sam otišao u Los Angeles, da radim takedown sa mojim drugom Rambom, što je radio kao bouncer na ovome, kako se zove, splapreku iza hotela Jugoslavija. Grao. Nije grao, nego... Čuveni splav neki, ali momak disciplina snaga. Da, 300 kila guri iz benđa. Znači, za vreme. Sve, zabranili smo dozi, to je tamo pokrive sve šipke. I radim sa njim kao sparring partner. I ja znam, Vlada, ja uzem kimono, Vlada uzme ovako, priđe, uhvati me ovde i digne me gore. Znači, sam uhvati ovako i digne me, jer meni noge vise ovako. I ja mu kažem, halo, spusti me dole, šta radiš, čoveče? I u tom takedown defensu padnem i meni iščaši noga dole uz globu. Neverovatan bol, otok, gips, urgentni kod doktora, štaka. A karta čeka me svetsko prvenstvo, za to sam se spremao četiri godine skoro. I šta da radim? I odem kod druga i dobijem onu blokadu, 24 sata injekcija, temperatura 37,8, 39 i sutra skinem gips, stavim u čarapu sa lukom u avion u Los Angeles. Lakso na piramida, silazim u zonu. Štaka. A ovo me je bio u ćošku u Renzo Gracie. Renzo, namazan na baraba, snimi me kako čopam dok sam išao na gipsu. I prvo kolo ja svojim, kažem super, daj mi najjače godine, ovi posle ga vide i njiću sve da i oborim i nekako mu dođem i take down u side control. Ne znam ima negde meč taj. I da mu uhvatim u negara mi sekundu sam jedno razmišljam. I ovaj me snimio i kaže mu uhvati ga za nogu, uhvati ga za nogu. I ovaj me sa dve noge stigne dole za nogu i ja počem da gubim boje kao to. I samo me flipne, okrene me Renaki Čovki do izjelja. Tako da je, to sam propuštio priliku da osvojim zlato svetsko. Ali sam uzeo evropsko prvenstvo i ne znam da li posle mene još neko to gospod uradi. Da, ne znam da neko... Sam rekao na početku da moja malenko, zašto sam ti rekao, na ulici, ja mislim da jedno vreme kad sam govorio da sam ne pobedio, bio sam mnogo džibljaviji, zna on. Ali koga udarim, on je spavao mnogo časova, je imao problem mnogo časova. Sa orijentacijom u prostoru i u životu uopšte. Tako da pored ovakve šampiona, kako sam prolazio, nikad nisam imao neki kompleks. Kad sam dolazio kod njih u salu, često je ovaj kreten znao da mi razbije ono što mi kažemo pičku, pela. Imao je taj kontra levi gard, leva prednja, a ja kontra desna. I uvek mi ono mešto mene da on bije mene, a ne ja njega da čukam. Pa mi je govorio da to ne valja, nego zadnju da vraćam nazad da menjam gard. I uvek kad promenim gard, ali ja sam tako u ulici, ovaj to pali letu, moj te gađa flašom, pa se okrenem čas ovamo, čas o nama, ne sam ja... Po nekoj šemi i taktici ko što oni rade. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 1. Kod mene udri od 1 do 100. Ovaj topali sa sifonom, onaj te gađa stolicom. Kakva tehnika? Tehnika je dekun, pa gurneš, pa udri i od kelnera biješ do parking onog servisa, napolje sve živo. Izvučeš glavu neki put iz kafane, prolaziš kroz zatvorene prozore i zatvorena vrata. I kada se sve to dešavalo, nikad nisam imao kompleks, zato što je on, nego sam navijao zdušno onako, moj Pele, uvek sam govorio i ovaka, pa ovaj dečko ovo, pa ovaj onako, ti bokseri po radničkom, tada Bašić,
žalili smo kad Cicko Boreta je izgubio od Rubelja, pa pratili smo Puzovića, pa Tadiju Kačara i njegovog brata. To su nama bili uzori. Samo što sam ja prešao na onu drugu stranu, a Pele je išao tom stranom, tapkao i uvek sam se pojavljivo u njegov život, a on je iz mog izašao, jer je jednostavno rekao crno je, nije belo. Ja sam njega shvatao, to nije bilo ono, ti si pička pa si se povukao. Nego mi je drago da imam jednog druga iz detinjstva koji je shvatio crno i belo i otišao vamo i uvek je bio, hajde da kažem, neki taj tas na vagi, da kad me povuče ovako na kvarno, ja stojim i ja purim se na 10 momaka, ovaj jedan već mulja pištolj tamo ispred Beograđanke kad su pucali na mene, a on kaže, ne, imaju pištolj. I ovako me na kvarno me vuče, ko što sam ja njega na kvarno rekao, ne izlazi, ne slučajno napolje, ovaj će pucati 100%. I tako je bilo, ranio ga u nogu, samo što je krenuo ka napolje, izvukli smo živu glavu i hvala Bogu, priznati smo tada i kao pobednici u tom konfliktu i ovaj, promenila se situacija, taj tajming je proradio uvijek u mene i dovodio sam nas do trofeja. I drago mi je da smo, ja kao loš primer pokazao mladim momcima da ne valja da žive kao ja, a on kao dobar primer koji je mogao da bude kao ja i da prođe ovo mnogo skuplje, isto momcima poput mene i novim sportistima da da jedan uzor i primer i bukvalno da bude idol takvim generacijama da ne skrenu sa pravog puta. Nešto. Recimo, ja sam počeo trenirati zbog Peleta, ja sam video na SOS-u, MMA sam počeo, mislim, trenirao sam od malena, ali kad sam video tebe i došao sam ko Žerela baš zato što si ti tamo. Da, sećam se to. Pa, trenirali zajedno, posle putovali zajedno. Jeste. Tuko me to kontra levom, bio sam ponosan na njega, jer mene niko nije raskrvario da mu ja nisam vratio 10 puta više. Nisam imao taj kompleks. Kad god mi je rekao tu desnu, pogotovo low kick, imam ovde neku divlju kost, ovo ja ne znam od čega mi je i kako mi je, ali ovo koga pogodi, to donje neko koleno veštačko imam. Meni kaže pećinski čovjek. I on meni kaže, lakše bre, pijem brufene, crne mi butine. Ja ga onako opalim low kickom i tada mi je rekao, kaže, ti low kickom možeš bilo koga da nokautiraš i to ozbiljno, da mu povrediš nogu. Setio sam se mnogo puta te njegove rečenice na ulici. Ja sam ljudima ne udarao low kickove, nego čišćenja. Da. I disluciram im skočni zglob ili im pukne cevanica, ono što im se desi s nogama. Nijedno vreme je bio neki osnov. Iako su bili mnogo jako mladi, mi dosta stari volci su svi bili, znaš. Čak mi je Lata govorio, ne udaraj tako krvnički džak. Povredit ćeš preponu i ovo. I dan danas osjećam neke iglice tu i ovo ono. I prednji ukrišteni ligament sam skoro odvalio. Tvoj garant ovako debeo prednji ukrišteni ligament. To je neverovatno. To je kao neka traka. I, ali, brate, ja sam imao, ja kad sam otišao na snimak... Sedi mi auto, ovako mi auto ode, čovječ. Sedi pozadio. Na snimku... Ovako stoji auto kad sedi na snimku. Na snimku sam ovaj... otišao kod lekara i moj uklješten je bio totalno raskinut za operaciju. Verujte mi, ja na operaciju nisam otišao, on se povratio. Sad ovdje kad ga pipam, levi, on boli, ali je i dalje traka. Da. On se tu kao vratio. On mi je govorio neku glež da pijem neki želatin, to sam ja jednom napravio. Ne do vam Bog, kao soproštenje seme od bika da ste provutali, počeo sam da riljam i da povraćam na nos, mi izašli oni mekurovi, neke plazme, nekog odvratno gumificiranog sredstva i rekao sam, samo ovakav degenerik može ovakvu stvar da mi predloži, da pijem
omrvljenu hrskavicu od bivola. To se pije, bre. Ma beži, ne bi da znam da ću da budem u kolicima. E, a Pela, ti smetalo nekad to što si ranje bio? U borbi, u sportu? Ne. Nisi nikad ništa u... Ne, imao sam dobrog doktora Klišića koji je to operisao. Imao sam jako butinu, da kad sam dobio, toliko mi je bilo gus mišić da nije mogao 38. Prošlo, kost nije. Ne, 357. Ja, 357. Ti je prošao dum. Ali ostao... Njemu je kao jabuka bilo na zadnjoj loži, modro. I nije pogodio fenomen. Nije probio, nego je zalepio i sve je pokidu mišiću. I on, ja sam hteo stonjak, onaj plavo-beli sa kockicama, onaj kafanski, da napravim tampon i da ugura u ovakvu rupetinu. I on, zato ja kažem da je on poseban i mi smo uvek bili tako nakaljeni kao neki vikinzi. On je gurno ovako prst u rupu, u butinu, u ranu i kaže, evo stalo je. Pa da. Kroz one farmerke i ono. Ja sam rekao, čoveče, no, kad bilo što, pa mi smo pili, tu smo se valjali, čovek mrtav leži na podu. Izubijan. Tu, od tada nas je prodao taj žabac, čuveni langurđen iz braća Jerkovića, i do smrti sam ga ganio. Pele drži prst unutra, ona, pozvile, ona je kelner i rekao, šta on to sebi radi? I ja kažem, da ne ispadne da glumi tampon, nego sam rekao, pa traži metak da izvadi, znaš. E, onda mu je totalno pozdjelo onome kelner i počeo je da mu se vrti u glavi, vodu je popio, umivali su, on je požuteo. To su bili Kiki pilot i hostel na tom spravu. Nije pilotić, i bila pokojna Sonja Savić. Da, i Marina Perezić je trebala da peva. Preselo je svima sve, pa to uviđaj, je... treće odeljenje, jest. Haos, u gradu se pročulo. Bio pokojni Simić bio, Simki. Tako je, dragi Simić. Ali se tebe nikad rekao, sad ću da kažem i njemu, na konto ove priče što on kaže, jedan na ulici, manju ringu, vezano, mu da spomenu naše druga Ćosu, sa što imu tragediju da. Sa ovim dečkom što je pokojno. Znači, Simke, pokojni, on je bio načelnik inspektora, načelnik krvnih i seksualnih delikta, trećem odeljenju. U trećem odeljenju. Ja sam bio onda vrlo mlad i bilo je tu ozbiljnih nekih incidenata, konflikta i vezano za Zvezdarce i on nekako nađe ovoga pokojnog Torbicu. Torbica je bio sa... Torbica Marijan. Marijan Torbica, mnogo... Karatista. Fin momak, razumeš, on je imao posle škole, ja sam bio kod njega prema 10. godina turnije na Rudniku, je držao školu u Topoli i saznao sam da je preminuo, nisam ni znao da nije više živ. On je, Simke, nezavisno zvao njega i zvao mene da dođemo kod njegovu kancelariju tamo u 29. novembra. I po zvonosti, ne on ude, znači kao drugare, ovako, seli smo ovako i rekao je sad, nemojte da se između sebe krvite, mladi ste, nemate nikakve račune, izmirite se, idite dalje. Da. Vrlo je dobro namjerno to i plemenito. Ali mene nije uspeo on da obuzda. Nije. Ja sam rekao, oružje, svih 11 u pick-upa, idemo na njih. Torbica i Buca Džamba su leteli u jedan kao magazin za piće i zaključali se. Šljuka i Kiza su bežali gore, Osman, Zoća, ovi kačari i ovo nizbrdo. To je prava istina. Zazirali su od mene, ja kad uzmem oružje u ruke. Onda možete da budete i mala beba, možete da budete ciklon. Meni je sve jedno, ja krećem, onda nema. Pucao sam na keca i to svi znaju, bio sam jako, jako prek. Za bandite, nikad za normalne ljude. Ali koliko je on učinio u životu da ja ne napravim doživotno ili da ljude... Ti znaš ko je bio Željko Žnatović, mi smo kao klinci otišli kod njega u Slastičarnicu, kad sam im pričao, ne znam sad ljudi da li znaju, ne znam sam ja da pričam. A kažu meni lažu, kako ne možemo izvjeti? Mi smo išli jeli, naručimo da idemo kolače tamo i njegova drugarica radi školska ova... Ivana Barac. Mi pojedemo, najedemo kolače, ali se naš najedemo, dobri kolači, dobri kolači. I još nismo ništa platili. Izađemo u Drsku, bezobrazno, i izađemo napolje dosta, neće da platimo.
I ne znam, to je bilo čupao nekako, nešto je bilo, jer svašta bilo ovako, onako. Posle mnogo godina zakuva se Jugoslavije i Željko ispred kuće pokojni imao tank, odnosno ono borbeno vozilo, znači imao čovjek vojsku svoju. I ja bio nešto zadesio kod su zvezdi i u zgradi uske stepenice na spratu, ja odozgo, a on odozdo. I rekao, zapamtio me. Ne mogu sasvim uveđi, uske one stepenice. Znači. A ja u zatvoru ne mogu. Šta mi kaže, samo je pogledala, kaže, a ti je nemate na kolače. Druže, ja sam se zacrvenao sramote, rekao, gdje znam kuću, ali se u suštini je gotivio. Oni su nas čekali. I meni je žao što, na primjer, on nije poživio. On je čuo za to i rekao, ajde sad sljedeći put kad dođu. Uložio bi novce i se stavio. Ja, ti si mi iznenadio, ja sam mislio da on bio, da on nije bio, da je bio mali čovjek, ne, da je bio ogroman. Velik, krupan čovjek, glava, onako, ljudina bio, znaš, još imao neko ono vojnički, onaj šinje, ali ono, razumeš, komandant, general, kako bi razumeš, znači u punoj snazi, puno je znači mogu da mi kaže, ne. Šta hoćeš, da me obriše gumice, što kaže. Samo rekao, nasmeo se. Nemate da plaću. Smaj se. Znači, neko lako zemlja, tako da, eto, to ti je, razumeš, od izvora dva putića, kako neko ode, vamo, namo. I ovo vezano što on kaže, jedan čovjek, jedan na ulici, kako kaže, dva na... Jedan više na treningu, jedan manje na ulici. Na ulici, da. Vezano za Ćosu i njemu isto velika saučešća za tog momka, ali znaš, razumeš, mi smo gura tu neku svoju priču. Vi ste prva generacija, Ćosa, ti, Boske, Teodor. Jeste, ovaj Igor i ovaj gospodin. Lata, ja smo druga generacija. Kameni je tu isto stano bio. Onda i ova. Vi ste došli kad sam ja. Jeste. Već bio tamo ti i ovaj Burazir. Da se napravi neka priča, a da uputimo za te mlade momke. Kako ne, brate. Naprimer, to je tragedija, taj što je momak. Ali što on je dete sve dobro postupio, nije te dečko što je nas trebalo. I vidi, ti što su... Nušio sam ja dosta nožem 80-ih. Pa znam. Ali nikada sportistu. Čovek mi stane u gardi i kaže, ajde da se bijemo. Pa mogu se... Ja bacam nož. Klinuo sam ja, ili je 7-8, šta ću se ja bijem. I ja toliko, da li mi je srce bilo naivno, ili ta hrabrost je nadvladala um. Sad, 7 njih, Novi Beogradski neki, ili Zemunski, ili Boleć, ili bilo gde, ja bacim nože sam sa 7, a jurili me da me bio. Ja kada je Majna Ferić, dečko stane, no, ja bacim nože, potučam se. Znači, nisam dolazio u iskušenje da ga da, krvoločno napadim. Ovaj momak od Ćose, ovaj što je poginuo nesretni, neka laka zemlja, on je valjda tukao tu dvojicu momaka i oni su iz osvete našli ga posle nožem i izboli. Znači, uništili su jedan život, uništili su svoje živote i živote svojih porodica. Šta je bilo fala da se... To će se vidjeti, to je kumulativno. Kumulativno, kada godinama njihovi najbliži dolaze u posetu, svi ih upiru prstom kao bezobzirne ubice. Onaj dečko mlad, možda nema ni decu, ni ovo ono... Ma, dje to dječi. Djeta, ne? Tragedija. Čuo sam samo što ne počeo, kaže, druže, meni isto teško ko da je moje dete, znaš, a ne razumeš? Znači, ti i vi ljudi što ste kao matice, pravite te okolo sebe saveze, ljudi u vas gledaju. I treba nekako da se usmeri... Ne, gledaju, izvini, molim te, gledaju, dobro, SBC, znaju te, prepoznatljiva si figura, i ti isto možeš da se podvedeš pod ovaj slogan. Pa ti si prvi UFC Srbin koji je radio prvi, je li tako? Jeste, prvi. I to je radio s najjačim ovim crncem što je sad broj jedan. I to svi smo u načinu prvi. Sam bio negdje sam bio u inostranstvu, tamo živio sam, ne znam. A koje beše godine bilo to? 2016. Kad sam se prozivao s onim Jokerom, ja kažem, kako je moguće da Kristijan Golubović Đilko Šuličan prvi radi oktagon ili šestagon u Srbiji, a nije MMA borac, i da uzme 4.500 evra za noć, kad ste vi uzimali 100 evra i spavali po hostelima, a ja u hotelu 5 zvezdica primljen kao maharadža. Objasniti to meni, a on kao neke... Znaš, ovo ono, neke poruke na Instagramu, ja kažem, druže, ja sam ceremonijal majstor. Ja sam i ovde, i ovde, i ovde, a vi ste samo ovde.
Zato drži se MMA, drži se sporta, pokušaj da budeš najbolji. E sada, ako Lata kaže da uđem u ring sa njim, s bilo kim, onako fair play, da se potučemo i po vašim pravilima, na vašem terenu, ja uvek pristanem. Ali ja ne verujem da niko od njih može sa mnom da se tuče na ulici. Jer ulica je ljuta, ona ne prašta. A ne, druga ulica, druga mešta. Pa evo ti sam nema to sudije, kaže nema. Koji si iskusan u tučama. Druga. Drugačije se diše na ulici. Drugačije se guta pljuvačka. To ne, drugačije se krvari. Bol tamo za pitbula na ulici nije ništa. Kao što za njega nije u ringu. Ali njemu se u ringu pale lampice. A meni na ulici nema lampica. Sve su polupane. Znači, prelaziš u jednu drugu dimenziju, psihopate koji udarac ga ljuti, besi, još više nagoni da grize. Jer nama se desilo da bežemo iz zatvora i stigo nas je Vučak. Kad je uvatio mog druga za ovo, ja sam ga kao ono iz filmova vuko za jaja, za repovonu. I na kraju sam ga ugrizao za njušku i otkinuo mu pola one jabučice crne. Vučjak bre, puna mi usta bila dlaka, krvi i mesa. Cvilelo je jadno, kerče, pobjeglo glavom bez obzira, zaboravio je da je Vučjak. E to je taj nagon koji sportisti nemaju ni u ringu, niti mogu da ga imaju, niti trebaju da ga imaju. Ali vam kažem, nemojte zarad nekog marketinga da idete toliko daleko u nekim prozivkama, jer batina ima dva kraja i rukavica je samo u jednom pravcu. Mislim da to stalo, brate, to sti... Pa jeste, stalo, ja sam napravio od toga sprdnju. Da. Više sprdnju, ja uvek napravim sprdnju. Čudi me da me on nije nazvao kad je čuo tako nešto i rekao, pusti dečko, on je sportista, ko što me Pavle Bihali nazvao i rekao da se Đakić odao Bogu i da je malo, nije ni na nebesima, ni na zemlji, možda u tom vazdušnom prolazu se setio da Kristijan nije niko i ništa. E, Kristijan je MMA borac, pre MMA borca i uzu dobar Kićanović. I to je meni interesovalo, da dobijem Kićanović, a ne da kažu Kristijan MMA borac. Sramota bi me bilo pored Pele, Talate, tebi ili neko drugo da ja kažem da sam MMA borac. Kad se time niti zanimam... Znaš ko te respektuje, ja njega ne znam, ovaj mali iz Crne Gore, Vasu. Da, Vasu. Ja sam ne tog čovjeka ne znam. Kakav je to lik, hej. On je isto koji krije. Znači ja... Ti ga znaš to? Srčan, snimam često kako se zove ove MMA spektakle i te evente, levo desno radi nešto skrano, ovo ono. E, sve je lepo. On je čovjek koji najviše strpljenja ima za klince. Znači, 300 dece stoji ispred, on se slika sa svakim, on oduševlja. Kako ja znam. Znaš zašto me je taj ovo simpatičan? Prvo što je Crnogorac, drugo sam vidio da nosi zastavu zajedno Srbija, Crnogora i što je iz Risna. Ne znam jeste vi nekad bili u Risnu. Pa pored Herceg Novog. Ja sam malo te ne odrastao. To je tako lepo mesto. Skriveni Dragovi Crne Gore. Da. Znači... Ja čudim da se ne znate, baš je... Nisam ga nikad... To nije on bio tu. Bilo sam ga na televiziji. Ali sam, sviđa mi se kako priča i sa njega... Ja sam ga sreo barem desetak puta. Imao sam čas da i ti me odvedeš na neke... Ovoga drugo onka zna, ovoga... Ba su mu zamerili, a ti si se našalio? Šta će reći Vasi kad vidi ga sa mnom na ekranu da se slika ovi... Joker... Bilo mu neprijatno, znači, onako zbunio sam ga kad sam ga zvao. Ali ko zna... E, ti treba da napraviš, ja ti dao predlog. Mi samo mirimo, brate, mi smo slični. Tako i treba, šta? Ako već fajt, nemoj da se bijete na ulici i da ubijate jedne druge. Prvo što smo svi Srbi, što je loše. Drugo, ovi momci što su ubili ovog Ćosinu, daleko im lepa kuća, jadna je majka i kukala, uništili su i svoj život i druge ljudi. Navukli su lošu energiju na sebe. A nisu trebali da to dorade. Mogu su da se izbiju, da ga dobro izbiju, da se izmire ili da ga... I bili bi svi zdravi i srećni. Ovako su im karijere gotove. Zamisli kako će njih da te tretiraju u zatvoru kad dođu, kad znaš šta su radiš. Ti znaš najbolje šta će im se desiti. Znači, apel ljudima, to treba ti da se tamo dokazuju bez noža ili sa nožem. Ja, mi smo, majke mi nije sad, ja ne volim o sebi da pričaju, da nisam ni pričao do sada, ali mi smo jedini možda koji povezuju ljudi, koji sarađuju, recimo... Pa svi, mene drugovi što rade u ovim službama, svi podržavaju to, kaže, brate, samo tako.
nikako drugačije. I to je dobro, razumeš, to je dobar put. Razumeš. Ja sam imao čast ili privilegiju da me on spajao sa ljudima svetskog glasa, kad je, on je imao ideju da dovede Minotaura ili Kimbo Slajsa. Jer si predlagao meni da se bijem, da sam najsličniji po tom temperamentu, on se šiba na ulici. I hteo sam pesnicama da se bijemo, na primjer, da meč bude u nekoj garaži Novobeogradskoj, samo je tako tamo bilo te kamene prolaze. U Miami, da. Međutim, tražili su mnogo, nešto, koliko nam je tražio Minotaur, 130.000 dolara. I nije nam se isplatilo, momci su me platili. E ovo da kažem, ovo nije bajka, on zna. Na splavu smo jeli čorbu, ja i ti, Lata, setite se. Vi ste me zvali Nadu Ciganić s druge strane. Da, tako? Da, to mi znači. Braća Romi neki su bili, dali mi 1.500 evra. Napravili reklamu, trebao sam da se borim gde, u Starka Arena. To je ono što sam ti rekao, da su otkazali cage fight zbog prodaje ulaznice. Zato što, zašto je to otkazano? Zato što, to sam ja bio organizovao, mene su kontaktirali i to je bilo sve full, bre, 20.000 mesta bilo. Ovo je zvao goste, ovo je zvao goste, mi se spremamo, to je sve super bilo stvarno. Ali tad karticom plaćanje online, još nije je ta zaživjela. Agencija koja je bila, to je bila agencija u sprezi s našom, ali su ovi Austrijanci prodavali karte. 7 dana pred meč ili 10 dana pred meč prodato 7 karat, ili 20 dana pred meč slagaću. 7 online karata. I ovo kažu, mi to stopiramo. Ja kažem, nemoj da stopirate ljudi u Srbiji. To će 20.000 dana. Ja ne znam 10 ljudi koji imaju karticu, ali zadnji dan, ono, na meču, bit će ulaznicu više daj. I oni kao, to nama nije siguracija, to nije princip našeg rada. A nikad mi nisu tražili 1.500 evra nazad. Ja sam se ponudio da vratim pare. Kaže, to ti je za hranu što si se pripremao 3 meseca za borbu. Eto, i to nikad neću da zaboravim, koliko me sa dobrih ljudi spojili i hteli su da napredujem u tome, pa, da me zainteresuju. Pa, ko te spojio sa Bojan? Kako si upoznao Bojan? Isto, preko tebe. A vidi, evo sad pričamo, znači evo dva čoveka su svedoci. Kad je u bućarima dobio cipele? Pa nikad. Pa 7 karata, pa šta radiš, čoveče? Pa evo ga čovek, je li najbolji u Srbiji za to i u regionu? Ne znam sad kolika ti je rang organizacija, evo zgodne prilike, evo ga mi ste... Koliko godina je prošlo od tad? Od 2015 godine, ne znam koliko. Ali ti kažem, evo zgodne prilike, evo ga čovjek. Da. Kaži nešto. Kaži nešto o sebi. Ne o sebi, kaži nešto. Ne, zezas, ja nikako da dođem do reči, najbolji ste gosti na svetu. Pa. Kad ne moramo da pričamo ne moramo mi ništa. Mogu smo da izađemo sa ovo snimu. Ne, udiramo sad, pa onda pričamo. Da, idu. Ne, prvo da... Ne, tebi sam okrešao sreba. E, ali nešto nije uradio svoj trener, ti si zadnji, prvo što ti ušao, onda si jeo, brate. Pa, koliki će još mi stoje tamo, sramotim je bilo da... Pele, pravi srpski samuraj, tako ga ja doživljam. Zbog njega, on je bio moj uzor i jeste moj uzor. Biće mi velika čast da odradi meč, znači, u mojoj organizaciji. I najviše ima smisla i po njegovoj želji, a inače sad kad razmišljam, ja njega doživljam kao samuraja da radi recimo sa čovjekom za koga smo čuli skoro da se povuku, ali eto možda možemo neki zadnji trzaj da uhvatimo i da ga motivišemo da odradi sa isto pravim samurajem modernog vremena, sa Tošišijem, koji je naš posljednji, ako se ti slažeš. Jeste, apsolutno se slažem. I mogu samo kratko da ti kažem što ti znaš, a oni možda su čule, a možda i ne znaju, zašto mi je taj čovjek zapao za oko i za uvo. Prvo je samo za uvo, ne za oko. Ja sam bio pre par godina, kad je on bio prvak tvoje organizacije i uzeo, bio je vlasnik... Jeste, šampionsko, on je poslednji šampion. U teškoj kategoriji, u Republici Srbiji. Ja sam bio tamo nekim toplim južnim morem. Znači, destinacija je malo diskretna, ali topla južna mora. Bio sam u moru do pojasa i onaj konobar sa beach barom i gađao sa koktelčićima onim. To sam bio kod Vuka, ja pričam samo kod njega, nigde više, imamo kod tebe. A mora da ispričam zato što je Vuk džudista i ovaj gospodin isto džudista, bivši svetski olimpijski prvak.
I pio sam koktelčiće, one široke, sa kišobrančićima. I donese mi konobar čokoladni koktel i stavi oranž kišobran na dosku. I meni ono vizualno nije dobro bilo brown koktel, oranž kišobran. Zasmeta mi. I vrat, ne budem lenj, vratim mu se tamo za šank da mu da mi stavi drugi kišobrančić one. I ne znam zašto, pogledao sam telefon ovako. Bio tamo na baru, čekao sam vodi na tremenu, neću ništa. Cigara, ovo i gledam. Razumeš, uživam. I pogledam one news, ono kao feed ono, na telefonu i vidim Srbija heavy, onako samo kroz ovako, znači nisam čitao, ne vidim, polućora sam, gledam ono, Srbija heavy weight, iši, nisam ni vidio ono šta je. To je Srba C. Šišćeva ti. Vidi, ali znaš kako mi je, odjedan put mi je samo nešto preseklo ovde hladno po stomaku. Ja sam ostavio i onaj bar, i sve što ide uz bar, razumiješ? Dobre, sve lepe stvari što idu. I čamr, i ovo, i sve. Avion jedan, onaj manji, treći, Miami, pa onda preko vamo u Evropu, iz Evrope za da, tad si bio i... Beograd, ne znam ko je bio sa mnom, pa i kod tebe, pravo. Da, da, da. Kad smo se videli zadnji put. Ne znam da smo se videli zadnji put. Da, da, tad znam to. Sam ti tad rekao, druže, mene ovde steglo, a to sam rekao i Vuku, to je nešto što vi ovde dobro, ja sam isto ovo lala, ja sam dođen u Subotici, to ima ovaj termin ovde poznati ljudima, ja sam to Amerikancima objašnjavao šta je, ne znam šta je, zove se pundravac. Znači, jedna mala, mala životinjica. I ne da ti mira. Vjerovatno, pite baku svoje, svaka će ti baka reći šta je pundravac. Mala životinjica, pravi hit svoje. Ali velike zube. I vrlo je pravdoljubivi. I on je isto uživao tamo na moru, gde sam ja bio u Južni mor. Tamo je raj na zemlji, razumeš? Pa kud ste dolazili? E. I on je mene ujeo tamo i držao je sve vreme dok nisam došao do tebe. I rekao sam, daj mi ovo, ne interesuje me ni pare, ništa me ne interesuje, hoću taj pojas. Taj pojas, ako nema već niko mlađi za mene, ja smatram da ta pojas treba bude kod mene, razumeš? I onda kad jednog dana budemo napravili muzej, neki ili ti ili on ili ova ili neko od ove ekipe MMA da se stavi tu da ima ovi mlađi kad dođu da vide da je to tu. Treba da ga uzim, ali neću da uzem da odmem tom čoveka, to čovjeku malo pošte, respektim i njega tako, i ceo taj tip, taj tim i vrlo bi ga často izazvao ako želi, ako hoće. Bez, znači, na nivou da bude. Ako to može tako da se uradi, bit će mi izazvao i velika čast i zadovoljstvo. Ja mislim da će meni još veća čast biti et. To. Mogu onda da se povuče kao promoter da... Ja bih voleo na tom koncertu da budem predgrupa. Ja što imam, recimo, sad kad pomenu on poster i ovo ono, imam, od kad smo počeli da radimo, čuvam sve postere i uramljeni su. To sam da imao neku ideju... Bude napravljen muzej, Bojan, muzej, ja sam mislio, ako ko će, ko ima ovaj, finicije da otvara ambicije, da otvara muzej, da stavimo, kako se zove, sve te postere na licitaciju i da se to da u neke dobrotvorne svrhe, kome treba, šta kako, ili za decu, stratište i ovo, eto, to isto, bi bila tako, ideja. Isto tako, da se napravi neki fond za nagrade, deo para da se odvoji za neku decu, već ti će da nađeš neku ugroženu kategoriju ljudi, da li deca bez roditelja, da li neki siročići, da li neko da se donira, da se vidi da smo, kao što sam vidio da i neki od ovi drugi ljudi to rada, razumiješ, ne znam sad imena. Da, uglavnom svi ovaj, zlopotrebljavaju taj humanitarni rad. Ja ne. Ja sam prošli, naravno da ne, u stvari. Ja sam prošli event pravio i sav prihod je išao toj nekoj devojčici koje pravi heroj i to. Pozdrav ja verujem u tebe da ćeš ti to doradiš pošteno, zato što znam da imaš decu da bi isto to radio po svoje deci. Ja nemam ništa, imam samo obraz. Eto. I na tom eventu, znači da ti bude co-main event, da bude krile. Ne, Gosan Kike može da uradi egzibicioni fight, ali da ti to napraviš, da to bude stvarno da kažu, vidi kako bi Srbi vrede za nešto. A ne da nam se smeju iza leđa svi. Ne može niko nam smeje. Pa to ti kažem, smeju se ali iza leđa, ali ne, nego da dođu da kažu, ovo je prava stvar, čestitno. Na dijeti sam, što ne mora da znači da kasnije moraš da mi platiš ručak za čekanje od 5 sati i To će Lata da plati. Spreman sam 15 kilograma do 20 da izgubim za tu vašu priču. E sad vezano za tvog protivnika, to ostaje...
Razumem i nije mi teško. Krilo, imaš neku ovaj želju za protest? Želju? Imam ja mnogo želja koga bi istabao, a predstavljaju se za... Ja, ti bi trebao da radiš bare knuckle MMA, bez šta će tebi rukavice? Ne treba mi uopšte. Meni one samo smetaju. Pa da. Meni su toliko izlupane ruke. Koga da je? Meni nekako, kad mi staviš soft na ovo kamenje, pa mene ublažiš. Pa da. Izbaciš mi iz kolosega ono što jesu. Ja volim rukom da udarim o stoji, da sve čaše odlete i da popuste ovo. A to s rukavicom ne možeš da uradiš. Drugačije je čoveka udariti preko jastuka, drugačije je golom prstnicom. Nekako sam bliži toj surovoj stvarnosti. Napričam tako, samo je želim. I da dobijem i da dam. Da napravimo neki event, naprimer negde oko pred novu godinu, znači da ima vremena, ima, pošto ima malo bebe, da to sve legne, da ima vremena za trening, ja moj posao, ali se štijam da to stabilizuje sve, da mogu da napravim otkod, 3-4 mjeseca da zgazimo trening i da napravimo tu priču dok još imamo dinamita i malo u sebe. Znaš koga moramo zvati, ja i ti ga stalno spominjamo, Goran Reljić na tom eventu da radi s nekim. Ajde, hoćemo ja. Ja se ničim čujem ovako, ne mogu mi da... Ja ga mnogo volim, da. On mi je kao da mi je dete, razumiješ. Malo, ne možda bude sin, ali volim ga kao da... Napravi nešto, pošto si u toj pričaj, a mi možemo samo da ti pomogu. Jest, i Lata je tu... Ja sam uvek u tom nekom hajpu, nekoj popularnosti koja vuče raznu publiku i ja mislim da ne možemo domaći. Ma da, naćemo neko... To zbog tebe će doći mnogo ljudi, ne znam gde bi to pravi, da li u Belgrado... Ali dovedite stvarno nekoga, bre, interesantom, da li iz tog sveta, iz drugog sveta, nije bitno, samo da bude atraktivno, da bude, ajde da kažem... Onaj Biza ne dolazi obzir. Koji, bre, Biza... on je Don. Ovo je neki čudni mene, ovo što smo spominjali. Karakomđulu, nađite neku karakomđulu. Ne, ja isto sam mogao, tebi sam isto govorio, da ne volim borac, onaj kao sad dođu samo ti prve skor. Ne. Ovaj čovjek pravi izazov, ovaj. Ne, brate, on je šampion, on je izazov sam po sebi. A meni je još ekstra izazov zato što ima pojas Serbian Battle Championship, heavyweight i što dolazi iz kampa od Gosan Filipovića. Da. Ja njih mnogo poštujem ih prvo, a imam dugu tradiciju borbe protiv njih u zadnje 20 godina. Tukao sam se maltene sa 6-7 njihovih momaka, razumeš. I to sam išao tamo na njihovu teritoriju. Da. Što je, razumeš, malo... Mada ja ne znam da li on još uvek njihov državljen. Ali nema, malo će biti manje interesantno. Ali... Koliko bi nam tražio Tyson da dođe? Uf, sad radi sa Jake Paulom. Sad je organizovan. Ultra milijona neki. a moram nešto da se zemljava. Ne dogodimo na sentimentalnost neku. Ma to je sentimentalnost. Ma da ona zna što je ako... moram nešto da spomenem da upozorimo sve ljude koji su tomu radili meče. Za ono što si mi zamolio jednom da mom našem drugu Igoru po krajicu saopštim, ali nisam imao srce, što javno da kažem. Što umiru. Kogod si pošteno. Znaš kad mi je rekao Bele da kažem... Da kažem Igor, ja kažem ne mogu... Poluga mi je skrenuo s pažnje. Samo taj Poluga, njemu čudne stvari padaju na pažnje. On je isto iz našeg doba, ono... Znaš ga je Poluga. Poluga je odrastu sa mnom, znači od malih... Reci ko je sve jedna strana, ko je sve preminuo? Mirko Vlahović? Pa Mirko Vlahović je preminuo. Tim Hak. Preminuo je Maro Perak, momčina i po. Maro Perak, da. Momčina i po. Jeste. Onda je preminuo Slaven iz Mostara, sjećaš se kako se zove Mostar? Da. Slaven. Pa onda je preminuo... Je li Tim Hag preminuo? Jeste. Tim je preminuo. Preminuo je onaj što ima najviše mečeva na svetu. S njim sam radio meč u Opati. Iron Man. Da. I on je preminuo. I još... Znači... Ali nisu umrli od raka ili neki, ne da Bože. Samo ljudi... Sa mnom si je sparangao 1000 puta, kako nisam umao do sada. Ima, sa puno njih se rade 2 puta, da? Radio si sa Travis Fultonom 2 puta. Ne, sa Tim Hagom. I Igorom sam radio. Sa Igorom. Ja zovem Igorom, kaže, duži ti preko toga. Evo sad će gledati, ovo verujem da će... Znaš kim sam bio isto, sa Kaduncom, mnogo dobar momak. Sjeća se njega. Kaduncu sam izgubio na poena, ali sam jurio da ga ubijem. Sanjir, kako se... Sanjin. Sanjin. I čoveče, ali znaš kako, on je kickbokser. A on je udaraš dobio. Samo me preseče i kratak i na poene. I odi mi raseče malo arkadu i mi idemo posle meča da mi ušiju. I ja vidim njega sretnjeg u bolnici. I devojka je s njim
plače devojka. I moj krenuo bio trom neki. Meni bilo isto žalno, razumeš, vidim neprijatna situacija, džabe ti meč i sve, vidim da je malte ne životno ugrožen. Da. I kaže, sreća, Petković, ja sam ga gađao da ga pogodim, valjda u vilicu, pa sam još negdje u aortu i negdje mu je krenulo nešto, vidim da je bilo onako nategnut, ali skoro mi se javio na ono... Znaš koji isto, može mi oprosti, isto koji je umro, ko trzvali me žena njegova i sjećaš se onog Italijana što si u Kopru radio s njim? I on umro. Onaj brka, onaj kimono, on umro. On umro. Jebo mate, šta je? A vi ga facu što pa je. Da tužno. Strašno, brate. Ne, što je pele, on sme. Novo će sreća da zapravo. Znaš kada je pele ne rekao, kaže, zove kao pokrajica, recimo, majke, si dobar s njim. Ali šta bez da mu kažem? To, tamo ti kažem. Šta da mu kažem, kogo radi s pele, to dobro ti umro. Ne, da se prekontroliš kod doktora. Bože. Kod neurologa, nekog, nekako znaš. Ja, Andar, on je zdrav, baš da izgleda zdravo. Ko mladić izgleda. E, a i vas dvojice isto, brate, u 50 kojoj godini planirate meče da radite? Da. Imate li nameru da starite? 54. Pa energija je bitna. Decu pravite i bijete se u 50. To je bila floskula kad sam bio klinac, kad su mi govorili star si onoliko koliko se osjećaš da si star. Pa jes. Posle ovo dvoje dece, ženo u 23 godine koju sam upoznao za dve godine, dva deteta, muška, ta moja ne samo potencija, nego ceo taj neki ovaj... Ja ne mogu od njih da pričam. Ozbiljno, morate ipak da me zovete sam i da, da radim dagada, dagada. Ovo je trebao neki političar, neki naš da ovaj... Da, da, pravi diplomat. On me u stvari obožava i nije me vidio, evo sad mi... Nismo se vidjeli 7-8, možda i više. Da. I ovaj, on je bio u Atini na mom terenu gdje sam bio 12 godina i ostavio sam dubok trag među ljudima tamo i s ove i s one strane. I tamo sam upoznao ljude. On je zvao iz nekog Butana, neko ne znam gdje je to, negdje tamo iznad Tibeta, ali bukvalno. I zove me ujutru u tri, a mene u tri sam zove samo popolje sloba, što nije zapirao da je vreme druga zemljanska, druga vremenska zona. Zove me tri ujutru, ja mislim nekome da može umreš, šta je neki nesreće neka. Kod ovaj me zove, e Petko, neš tamo zaglavio sam ona i spasi. Pošalje sliku, ja mislim potom montaža, oni žuto-crveni ćelevi ljudi. Što se zovu... Ko tamo živi, brate? Mongolija? Kako se zove ljudi što su... nisu kaođeri, šta su oni? Monasi. Monasi. Ne, to mu ostalo od onog monasa. Kad te zvao na piće. Znaš šta što mi... Ma znam, brate. Sa tigrovima što žive. A to su tigrovi ko ovaj orman. Da. Žive sa njima i ovo je tamo sa njima, pet oni crveno-žutih ćelavi i on ćelav... A Vlada se uklopio frizuru. Da, i iza pet tigrova. Ali pravi tigrovi, nisu oni od Jamboli, razumiješ, pravi tigrovi. I meni ovako to... Predlažem Vladu da radi mesto u udoli. Man telesni, možete mi reći. Sreće, tamo čoveče. Treći je dan, udarit ćemo one tri crne pasi. To su da, astralne borbe, astralne borbe. Da, astralne. Ljubite, brate, ja mislim da ste i vi do sada već i postigli neki nivo od ovog uobičajnog. Ja znam po sebi. A to ti kažeš da ješ? Na ulici procenim kad će biti to crno ili bijelo. Naprimjer, evo pričat o tom dečku, ja ga ne znam, ne znam i te koji su ga izboli nožem. Ja, naprimjer, ja sam bio tu u ulici trener sa mojom ženom i decom, možda kratko vreme pred nego što će se desiti. Na tom mjestu gdje je pao on, meni je bio parkiran auto pre toga i kupovali smo neku hranu. Kad sam pročitao u novinama, pa potom pogledao na televiziji, o tome se pričalo, ja sam sve retrospektivu vratio mjesta, položaj. Ja nisam vidio ni ta dva momka, nisam vidio ni tog momka, nikad facom. Ali kao da sam gledao tu jurnalu. Deca, njegov trener je naš drug, to je tragedija. Eto je. Što on doma isto se trudi da to izvede. Brate. I desi mu se takva stvar i zato ti mi, ti čovjek i ti... Da. Treba našim primjerom da kažemo ne ljudi. On isto voda radi na deci i na svemu. Pa svi njegovi treneri, sva njegova deca vre su po 15-20 godina s njim. Da.
Mi se znamo, eto, koliko razmišljamo, družimo smo radio se sve. FS, oni su oni da. E, to je suma sumaru naših života, što smo mi kompetentni da kažemo, stop, ne, nemoj tako. Sećam se, kad sam najveće ime bio ovog grada Beograda za mnoge stvari, kad mi on kaže, onako, odrečno, ej, Krile, nemoj te fore, to stiskanje, lomljenje i ovo. Ovo je džiu-džica, ovo je strunjača, urazumi se. Bez igrama kompleksa, poslušao sam ga uvek. Nisam možda slušao toliko tehniku, ali sam slušao savete da ne budem grub, da ne budem nasilnik, da ne budem psihopata. Jer neke stvari jednostavno... Ti nikom nisi povedio u savet, sem mene, da. Duševno. E, ali, pazi, majke, stvarno slučajno smo se okupili, u stvari ništa ne slučajno. Mi smo jedini koji su, u stvari Pele je povezivo sve, i CDS, i tvoj Jimmy, prethodni i ovaj, Kamene ti kup, i ovo dolazio sa decom, i Dejana Tešića, Dejana Tešića se zaboravio danas da zovem, a zamolio me, nisam ga još dao tebo, danas sam trebao da ga zovem da dođe s nama. Pozdravi ga puno, deki je srce, mislim da ga voli nekako razumije. Sve nas je Pele povezivao, brate. Pazi, Pele je sada došli iz Amerike. Igora Sučevića. Oni došli iz Amerike, posle godinu i 8 meseci, ja nisam potrčao u dnevnoj sobi do vrata da vidim ko zvoni na vrata, ili sem kad mi dete pada ono na neko oštri deo nameštaja, pa se iscima. Čovjek dolazi u 6 ujutru i kaže, ne, u 4:30 me zoveš, negde pred zoru dolazi, kaže, idemo da gledamo zalazak sunca sa Avalskog tornja. Izlazi. I kaže da ustrčimo gore. Ja kažem, Pele, ja nisam trenirao godinu i 8 meseci, ja ne mogu peške da odem gore, da me iznesu, bre, šta je to? Prvih kilometar uz brdo, koje je ovako neki nagib. I ja proklinjem dan kad je on prijatelj. Šta ja radim iz vruće postelje mojih sinova novorođenih, žene, svega u životu, para, igara, i slave, i uživanja, hetonizma do maksimuma, da s ovim polumanijakom idem gore uz brdo, znam, posle niz jarugu se spuštamo platnjeve, ja nemam loše patike, ja sam dvoje patike za ta dva zalaska sunca izlaska, uništio i patike. To su mi od 500 eura što mi imam klipove što se izbacio, ja sam platnjeve. Pošao u šumu jakna, neka fancy jakna, da li je bosova, neka bela jakna. On je traži izvore, on brsti neke lešnike, objašava mi da su to posebne vrste tu, neke smreće. Evo vidiš, ovo je zlatni slavuj, ovo je onaj trapavi slavuj, ovo je prekida kad tvrkuće i ovo. Čoveče, 6 ujutro, bre, ej, celu noć na TikToku jeo govna sa ljudima. A ti me iscimo u 5 ujutro, idem da potračem po šumi. Oni iskezili se, oni divlji psi na nas. Kažem, šta je tebi, bre, Pele, u kom si ti poslani? Došao si iz Amerike, iz Nirvane, iz vožnje kamiona po 10.000 km, dižeš mene zaspalog vuka. Ja ne shvatam, mi smo stvarno porodica Tarana, a pripadamo najviše onom, ja kao njegova visos o svim onim pričama, ti si grumf, klasičan, uvek izumi koji su nas skoro koštali glave i povreda i svega. Ali mora da priđeš da je bilo lepo. Uvek je lepo svega. Eto, on mene uvek natara na nešto što me niko ne bi mogo natara. Pa. Što se tiče sporta, fizičke kulture i tako dalje. To ne može da se kupi s novcima. Niko. Ja ne mogu njemu da kaže, on meni sada kaže, treniraj da se bije sa Jošuom. On bi mene utripovao da sam ja bokser, perspektivan, ja bi izašao onoj crnčugi da se bijem s njim na fer. Jednostavno tako bi zacrpao. Eto, pristao bi sa bilo kim na svetu da se bijem, da mi on kaže ili on da me trenira. Jer oni daju takvu energiju, daju taj duh, taj podstrek da na ovoj strani nema ničega onog tvoga,
ovdje si sportista i pokaži ja ono što sam učin. Ja to samo prenosim od Čire, od Slobe i od svih naših tamo koji su nastavili. Da, pokojni Sloba. Da. Skoro, mi smo mislili da će biti on s nama. Sjećaš se kad smo dogovarali? Ja, vidiš koliko sam plakao. Čekaj, Sloba Radović, on me zamolio da kupim vijaču, naranđasto crnu sam našu prelepu, stavio sam oko krsta. Jako mi teško bilo zbog dvije stvari, zato što me je Pele upoznao s njim, a druga stvar, što mi je, što Pele nije mogao da dođe na sahranu. Nisam mogao sa leko bio. Jer rekao je, kupim mu vijaču i stavio po groba, to me slomilo, plakao sam dva dana. Vidi, ja sam istala. Jedan to je čovjek pakao, jedini koji je poslao Mate Parlova na koleno. Jel nije ga ukao, jel tako beš? U materskoj konkurenciji pobedio Parlova. Boksuje, a jeste, ja to ne znam. Boksuje sa Mr. Znam da je Mr. klecno Tio, na koleno. Znaš kao Mr. Tio, nešto je radio u boks meč sa Rokim u Rokiju 3. Sa, na Artizanovom stadionu boksuo. Ovo me na Tašmanju, mislim da boksuo meč sa njim. Sloba je takav, kao, na primjer, ne znam s kim bi ga uporedio, on je čuvao šarm Beograd. Dandy? Da. Sa Dandy ili Lamata? Ne znaš ti, on je kod ovoga mog braca, pokojnište, bio ministar kulture, imao je muzej automobila u Beogradu, u Majke Grosime. Tako je. Znači, vrlo kultno mesto. E tu, u tom Evergreen muzeju... Evergreen muzika? Jest, Evergreen muzika, jedan put, na primjer, dva mjeseca. Zatvorena parti, dođu gospođe beogradske iz kruga dvojke, besprekorno obučene, sa onim toaletama, poređuju se u smoki klub. Sa kečapom i majonezom. Da, Sloba dođe u karenom sakovu sa onim ovde iz doba John Travolta. Inače, igrao kao John Travolta, znači tako. Da sve nas postidi. Rumba, ča-ča-ča i sve ostalo što idu s to. I ja sam imao priliku da budem tu kao gost, da gledam kako to izgleda. To je nešto što naprimjer, kao kad bi otišao, naprimjer, u Bolšoj teatr, što mi je želje, da ne gledam balet. E, to je u tom rangu, ne možeš ti to da vidiš svog, to nema na repertoaru, da ti to negdje oglasi, dođeš da vidiš to. I tu vidiš taj duh koji on čuvao, znaš, onda ima koliko tu neke kultne beogradske kafane. Koliko mi je teško kad ti slušam šta pričaš. Da je bio dobar sa svakim kuvaricom, tako. Što je znao kuvaricu, da imao je tetovirano sidro ovdje, kad je volala mornara, Đorđa, koji je služio u Šibeniku 54. razumeš, i on to zna priču i zove, i ona mu kaže, dođi u nedelju, imamo pohovanu pitu od zelja, razumeš, te mora da priča, plaču mi se. Če, da ti si nas vodio kada u zemlju da trenamo, ja sam ga upoznao 2002. 3. 4. Ja imam dve uspomene koje su bez scene. Šado sa Čitakovićem koji nema nogu, koji nema jedno oko, i to nikad nikome nisam pokazao. Moja bivša supruga je sedela i Boki Vlajić, isto dobar sportista, i on je rekao, ajde odradi Šado. Kad sam ga zagrlio, plako sam kod malo dete, sam znao da će da umre. Ja imam taj crno-beli efekat i osjetio sam tu intuiciju. Kad sam otišao kod Čika Slobe, kad mi on rekao da je bolestan, ja prvo nisam verao. Otišao sam, njegov sin, Snaja su stajali pored kreveta i jedan lekar koji mi je pokazivao ovako ozbiljno da dođem nakon posete kod njega. Čika Sloba je bio jako slab. Imao je mrtvačku boju lica. Stavio je i napravio je gaf neki. I digao je ovako onu slabašnu ruku sa braunilom koja je sva bila modra od igle i rekao je, ajde tu tvoju pokvarenu levu, jer ona ne funkcioniše kako treba. Uvijek mi je stavio, on kaže, na ulici drži bateriju od 6 volta, onu veliku, a kaže, kod mene ćeš da držiš običan zavoj, bandaž. To je nedozvoljeno, ja mislim, da se ispod rukavice stavi bilo šta, sem običnog bandaža, ali on je uvek meni stavio zavoj, jer ja nemam dva zgloba ovde i kad bi udario, uvek bi ovo pucale tetive i ove šrafovi što imam po rukama. Ja sam udario jedno, dva, tri puta onako levom i pao sam na grudi ovako, zagrlio ga i pošao sam da ričam koliko sam plakao. Ja sam znao da će da umre. To sam osjetio kod Čitakovića, to sam osjetio. Ja koliko sam bio blizak sa Čitakovićem, ja sam sa Čitakovićem, od kada je moja majka bila devojčica, igrala košarku za Radnički. Tada mi je video
Kad sam, moja majka imala 18 godina, rodila me sa 18 godina. Tada mi je Čitaković, Ljuba Zemuna, Čenta, ti likovi su me držali kao malo vode na dlanu. Ja sam bio njihova kumča. Kada sam tajno krišao u 9 sati, trenirao u Radničkom koji je bio zaključan kalauzom na spratu, ovaj čovjek je držao neke sekire i štangle, Srećko pokojni je držao kratež, Šiško Crnac i Džimi su hodali Žarka Zrenjanina do bulevara Revolucije i očekivali patrolu iz Božida Rađeja. Ja sam bio pod svim poternicama, i Interpolovo, i centralno, i gradsko, i sudsko, i sve sam poternice imao, od žute do crvene. I ovaj, trenirao me Čitaković. Ljubio me, išlo sam u suzu i vikao je: Aleksandre, samo vas ne dam, vi ste jedini čovjek koji se slikao sa mnom, a niste umrli. Ovaj sindrom što on ima sa borcima, to je, taj sindrom je imao Čitaković. S kim god se slikao, poginuo je. I on nije hteo nikada se slika sa mnom. Kad sam se prvi put slikao s njim, sam vam ovako čuknuo za rame, kaže: Aleksandre, ipak ste vi nešto posebno. Ali vaš otac je bio od svih jači duplo. To je priznao i Ljuba, to su priznali i Mange, to je priznao, kaže, Joksa i svi, kaže, to imajte na umu. Odakle vi potičete? Da, pa ti imaš šarke na pokojnog Kiću. Da. Njegovo, ja sam kod njegovo tate video da je napravio, to je bila neka polovina 80-ih, kola, ona stara seoska kola iz 18. veka, drvene one točkove. Da. Točak, ova fotelja. Uzeo je točak, vidiš kako je tu ideju, to je sad regularno, ali to je bilo pre 40 godina, to vidiš, avangarda čista. Uzeo je točak, ispeskirao ga, lakirao ga i napravio luksuzan luster sa lancima da visi u predsoblju, onako. Znači, izgleda onako totalno u to vreme nestvarno. Kao na nekom dvoru je. Isto umetnik pokaz. Da. I bio je jako, jako snažan ovaj. I moj tata je ovo, možda on neće da se zna i to, toliko mi je bio lojalan Pele, kao normalan dečko, da je priznao krivično delo da bi spasao mog oca, koji je napravio grešku i napravio krivično delo. I nekako smo se vezali tim stvarima koje su neprekidive. Zato me uvek prvi zove kad je u pitanju bolest, nesreće, tragedije, i ja njega isto. Ja i on po 10 mjeseci se ne čujem u telefonu. I onda mi on pošalje teglicu slatkog od škorpiona na Viberu i kaže: vidi što jedem sa Indijancima. A ja napišem: e, moj Pele, ludaku stari. Ili čupave noge od nekog Indijanca mi je povezano. To su ovake dlake delindare. Ono nisam vidio u životu. Kao vukodlak. A ja kažem: šta je to, kakve su to noge? Kaže: svi su ovde takvi. Oni ne nose jaknu. Pa šta ima jakna sa nogama, mislim se. U medelji ima samo krzno. Ali Pele je jednostavno takav. Ja mu kažem: gde si sada? I onako razmazana slika onog kuraca, kaktusa, sa ona dva mala i sa onim jednim velikim, razmazano ovako, kaktus, Đoka, pored puta, i kaže: Arizona. Imaju dobro čovjek. I ne odgovara ni mjesec dana. On se samo javio da je. A ja mu napišem: pazi se, Pele, da te negde neki ljuti autoslov, da ne bude wrong way, wrong turn, razumeš? Kaže: ne brini se, kaže, znam ja njih se. I šalje mi 100 pari kaubojka, pošto ja imam 400 pari patika, on mi šalje 100 pari kaubojka. Koje hoćeš? Ima roze, ima bordo, ima zelene. Ti voliš, kaže, ne, on zna da ja volim ove neon, ove farbe, ove šarene i to drečave. I našao je ovake boje, kaubojke, špicarojke, one sa štiklom ovako. Razapjeli bi me ovdje kao klasičnog homoseksualaca, jurili bi me pederi po štajgi. Ali on je takav. Ja ne mogu da kažem šta ti pada na pamet, nego rekao: super su. Ako ti zapadnu, uzmi mi ih. Ja uzeo sam 50 komada. Dve pune kutije sam uzeo.
Kaubojke. Kaubojke. U nekako su dobre. Evo. I sad objašnjenje, to bi bila istorija krokodilske kože. I onda on meni priča o specijalnoj vrsti krokodila koji se tamo blajhuju da bi ove čizme bile kao patika. I sad on mene da ubojedi da ona sakadžula sa onom špicarojkom i onom nakrivljenom petom na unutra da dobiješ čukanj posle mjesec dana, da je to ko patika, daj bre, pjeli, ja ovdje da to je. Zmija ne može da mu ujede, a njega je zmija možda ujede. Ona je... ulogu, brate, tako. Ima ulogu. I u, ne smrde nogu njim. Mnogo dobre, udobre. I lepo izgledaju. Pa. To se nema. A mogu da ga zamislim, on stavi šešer te, te špicarojke i trenerku odrpa na Nike. Ovoliko brada. Brada. I odrpa na Nike trenerka. Ne, neš kome, oni siki me sreću, samo mi se klanjaju, misle da sam njihov. Oni sa sandokani sa onim rubinima što imaju. Pa kako da ne mislim? Sikni, sikni. Sikni. Da, još je pustio ovoliku bradu jedno vreme. Da ga nisam prepoznao. A šta ti ono na slici, slika na Viberu, ono neki paprika, šta? Nek, neko klopo neka. A, to je ono što jede stalno. Pita s jabuka. A, pita s jabuka je to. Naša American pita. Pie. Ne, ne, srpska pita. Pita sa posutim onim šećerom. Ništa lepše od toga. Ta Lenje, nije Lenje pita nego. Ne, on ostaje u tradiciji. Samo je količinski opet doba Jure u pitanju. Kad ubijete mamuta, mamuta je teško navatati. Kad navatate, jedete ga celog, možda neće biti više. E tako je on i jeo. A vi što ću on je jeo za nagradu. Od kog materijala ste vi, brate, kad vam padaju borbe na pameti to? I malo smo prekrili čovjeka kad je pričao o potenciji. Mi smo, znaš koji smo mi? Mi smo potomci Srba koji će da pobede i da opstanu. Jes, to je... E, daj i ti Bože. Si takav. Daj Bože, brate, hvala. I ovo je takav, ne za zove da... Potencija ili ne, brate, ja planiram peto dijete za godinu, dve, da. Opet. I jedva se suzdržavam da Rafal mi ne opali me još treće. No, kaže žena, da. Ja kažem, gde radimo ono, završnice, ona kaže, nemoj to mene da pitaš. Ja padam u iskušenje. Pa. Ja ne smem ni... ja sam lak na ukidač. Brzo vadim, brzo... Brzo povadim. Jel smo imali još nešto da spomenemo, kako se zove, dok smo svako okupili neku poruku, da ne znam da li da ovaj, uputimo dok, dok imamo ovu priliku kameri to. Je pa samo nešto smešno da ispričamo. Mogu smo ozbiljili, kako sam ti jednom zakupu u Mostaru. No, da. Ne znam da je Lata bio stano, ali to Lata, je bilo... Kamen. Stvaru, kamen je bio. Kamen je bio. Kamen je mi dao šorc u njegov srcu. To je bilo neko vreme, boga mi, zajabano. Friško posle rata. Onaj most što je bilo staro je još bio pod onom rekonstrukcijom. Da. Sve što mi nisi dao, ja sam teo skočio, nisi mi dao nešto. Ne, pa nemoj čovječ, ima kamenja dole, ima svega, znaš, i to je bilo vrlo nezgodno. I mi smo došli tamo kao ekipa momaka iz Srba, prevashodno kao Beograđani, tako su nas predstavili. Da radimo meč sa nekim momcima odatle. Meni su dovede nekoga momka, ja nisam znao te podele tamo. Mostar je bio u stvari... Stari te, Hrvati i muslimani. Muslimani, a Srbi su bili negdje tu sa strane i kad je počelo, pobegli su, pobegli su ih odmah. I oni su između sebe tukli. I linija zgraničenja je bila ta glavna ulica, odnosno pored reke Neretve. I naš domaćin je bio pokojni Slaven i onaj jedan mog sa njim što je bio... Ono je plavi neki, da. Jeste, žuća, onaj što je bio... A inače oni tamo nose pištolje ko mi ove telefone. I to one dobre američke, one ne znam odakle, oni glokovi. Svi nose to. Pa sveže. Ja sam mišljen su igračke, pravi pištolje. I ovako normalno to nose. I već je bio u sali od jedno... Pa ne znam koliko ona sala možda i zahvata ljudi. Par hiljada ljudi, ne znam baš koliko. Otprilike možda kao pola hale Pionir. Možda malo kao šumice, malo veće otprilike, znači možda jedno 2000 ljudi. I ti si imao meč protiv nekog, ja mislim, lokalnog borca, da. Koji je odatle Hrvat, domaća publika, domaći borac, znači moraš da ga dobiješ na poene. A ovaj je radio meč, ne znam koji je još bio sa nama. Ja u Mostaru nisam bio. Nisi bio, bio je Kameni. Kameni, Kameni. Kameni je bio. Ja sam radio ja protiv Bosanca. Ja. Znaš ko je radio, on je neki Mišel iz Niša, sećaš se njega? Ja, Mišel jeste radio. Da. I uglavnom priča se svodi na to da je Boki ovoga momka
dobio na poene. Bio je neki tvrd, nisi mogao da ga čim se nakutira se... Kako bi dizali gore stavno? Da, da. Iz mountain. Da. Da. I ti si u stvari na poene, kad bi se bodovalo, ti bi dobio njega. Ali jednostavno su oni... Da, domaći teren. Da, domaći teren. Ja sam tako par puta ga izgubiš. Na poene dajem mu pobedu. I šta se dešava? Žiri donosi, donosi pehar Bokiju. Bio je predsjednik opštine, bilo onako internacionalni događaj. I da mu pehar, a Bojan je bio vrlo temperamentan. Si bio, da, temperamentan, žustar i ti si ono napun one, one, onog adrenaline i svega, u žaru onom uzeo one pehar i gađao na opšte zgražavanje svih gađao si one žiri sa onim peharom. Što možda ima neko opravdanje, ali generalno gledalo na sve. Ali generalno smo jedva živu glavu izvuče. Ne, generalno smo živu istog momenta. Dve, a ti 2000 ljudi kad su se digli, kad su se neko strešili, kad su povedali pištolje, ja mislim da su imali 2000 pištolje. Da, ja, štitili nas onako telima. Oni su duplo više izgledali, ali ne bez pretarivanja sad. I svi su krenuli na nas sa ovako uprenim pištoljima, kao oni crnci, ne, ne drže ovako, nego ovako drže, zbog oni čaura da izleću, i uz povike, u Neretvu, u Neretvu, znači, bacaju Neretvu, i na nas, i drže, Boki još jedan, ne si da Dado bio s tome, bio Dado s nama. Ne znam da je on bio, bio je Deki Teši, ali oni su bili svi u publici. Ali bilo kao su to film. Mi smo bili u vatri tamo. Svi ovam iza mene, i ovako da one ljude, šta da kažem sad, ne mogu da kažem šta je bilo. Vratite nam pehar. E, a mi je ušli u stračovnicu, ja se zaključio, otišao se tuširam. Ja se tuširam, došao Luka Baštinac. Da. Kao, brate, si ti lud, pa ubiće vas, kako sad izgleda. Gotovo, znači. Ono lupaju na vrata, a štite nas ovi momci za obezbeđenje. Ja kažem kamenom, ja kažem, e, kao, reci Peletu, a Pele radi prosto posle mene. Ja kažem, reci Peletu, malo je klizav. Rim, kažem, ne brini ti za Pelera, to ne smeta njemu klizam. Ništa, da. Ja sam ovoga Bosanca, mislim da sam ga dobio. No, nešto ruči trijangel, tako što? Nešto trijangel, ne razumiješ, pehar, ja sve ono pehar. Ja sam nešto slično doživao u Pazaru. Kada su mi nudili da prodam meč tada za nekih tračevih 3000 evra, ja sam rekao tom nekom paši, pa rekao, brate, ja samo junetinu 3000 evra, konjetinu i medveđe paštete, pojedem u doba treninga, rekao, ne mogu da te ispoštujem za to, dajte 50.000, bogat grad, pa ću ja da izgubim od tog Naneta. Nane je fantastičan dečko, ali će, izvinjavam se, grupa ovaj, ekstremnih nacionalista, radikalnih islamista, Srbe na vrbe, pustili muđahedinsku neku pesmu i nisu dali da se potučem, a Sloba Radović, mučenik, Boki i Kotor su mi bili u ćošku. Nemoj, Kristijane, molim te. Ja sam ih zvao da uđu u ring i da se potučemo. Izmislili su kako su nas prebili. Oni su udarili dva put u usnu Denira, rep pevača, koji je htio da napravi kadrove za spot Živim kao šlef, i jednog čoveka koji na Smederevskom putu ovaj, mali keka sa Petlovog brda je pružio takav otpor, on je imao jednu modricu, bacio jedno 10 stolica na njih, odupro se, odbio ih je i nije dobio ni jedan udarac. Pocepali su mu i majice, ono, krenuo je taj jedan što je sada invalid tamo u Pazaru, krenuo na moju ženu, a razbio flašu, hteo da je vadi iz stomaka dete da se ne rodi. Ovo, napravili su dar mara toga i uzeli sa mog eru Mercedesa, uzeli su tablicu. I kao trofej Kristijan tablica, koji su fake tablice napravili, kao da se reklamiramo, napravili su. 5 dana sam bio u Pazaru, ljudi su me voleli kao Boga su me dočekali. Sve najbolje, onaj koji mi je nosio lubenicu, koji mi se šlihto, koji on je najviše skakao u doba konflikta na mene i moju ženu, naravno, nije skočio niko na mene. Meni niko nije uletio u ring, niko, mene nikakva policija nije spasala, žandarmerija je sprečila incident velikih razmera. Došlo je 10 džipova. Zapaljava atmosfera, da. Ne, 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 to je bilo da je pala krv,
imali bismo, brate, pa možda je zato dobro sad kad budeš pravio ovaj, kad budemo pravili, ako budemo pravili. Eto, ovaj, mogli bi Naneto da date šansu, on ima 100 mečeva tih. On je sa Labanjerom, da... Treba dobro, pažljivo i zamrti tvog protivnika. Možda nije to dobra ideja sa... Što, da mi pokažemo gostoprinstvo, da to kod nas nema. Da niko ne sme da kaže protiv islama ili na nacionalističkoj bazi ništa u tom pravcu. Ako me bije, znači da je jači, svaka mu čast. A ne da mu nudimo da izgubi, da ovo ono, nego fair play. Dobro, to još može da bude stvar dogovora, ali uglavnom ti se slažeš sa tom idejom i ti to podržavaš. Tako da se isto ti se zainteresovan da to napravimo i na događaj da on dođe da napravi co-main event, ono egzibicionalno. Eto, ja mislim da bi najveći fair bio da pokažemo tim lošim ljudima i nesportistima, radikalnim nacionalistima, da nema razlike u verama i u nacijama, i da smo mi gostoljubivi i da Nane nikad neće doživjeti ono što sam nam doživao od Šake Jade tamo. Da, ali da bude drugarski fajt, znači on je naš drugar, znači da ne bude nikakvu te zle negativne krvi, energije. Brate, da. Bijemo se sportski, za a mene to? U tuči nema a to? Ovaj sparing teži ili lakši, yes. Nego tuča, da. Ako pobedi, ja jednostavno takav sam. Ja mogu da kažem, ajde, grubo za sebe, ja sam uličan, nisam neki da. Jaki sportista što se tiče tog, te tuče. Potući ćemo se, ko pobedi, pobedi, eto šansa i da ispravimo nešto što su drugi jako... Ja znam da se dosta njih prozivalo za fajt. To su pacavure, brate, gde ćeš to su ljudi koji nisu sposobni sada uradi 10 sklekova. Ipak sam na neka druga liga, iako oni lupetaju svašta preko javnih mreža. Brate, šta ima neki vepar iz Sarajeva, on ne može 10 skleka da uradi tamo, diže neke tegove na bolicima i na svinjskoj pašteti, a ovaj, brate, to realno nokutirao bi u prvih 10 sekundi i čemu to. To bi izazvalo medijski ovako, wow, i to. Ali tog čuda 3 dana dosta. Dovedite čoveka koji nije imao priliku da se potuče sa mnom, čovjek me čak i platio za dolazak u Pazar, sve je ispoštovao i hotel i sve. I zaista mi je krivo što se tako desilo, jer dan danas Pazarci, Tutinci, jedni od boljih drugova, javljaju mi se stalno. Dan danas, neko posle toliko godina, 10 godina i više, mi se izvinjava za ono što se desilo. Ja sam našao humanitarnu pomoć u Novopazarsku banju, ima dom za lica za posebno staranje u Tutinu. Tamo sam nosio pomoć 5 godina, još dok je bio slobodan vlasnik. U Novopazarsku banju i u Tutinu. Ma ne, taj kraj je divan, ljudi su gostoprimivi. Sve u redu, ali ima jedna grupa tih nacionalističkih radikala koji ja, po meni, država treba da eliminiše, da jednostavno da likvidira. Da. I da ne širi požar, da ne daj Bože nekada da se desi nešto, može da izazove veći incident i onda... Ipak smo mi u Srbiji, to je naša teritorija, naši gradovi, naše područje, ne možeš ti se ponašaš ko u Afganistanu u sred Srbije, mislim. Da. Ovo je pravna država i moraju da znaju da smo mi neko i nešto, i mi smo nešto za grbi i boje Srbije učinili. I što se ratišta tiče, što se tiče uličnog ratišta, gde se najveće ove bitke... Ja je Lata i ti isto, mi smo širili slavu Srbije po Evropi i po svetu, ne nešto specijalno mnogo, ali smo se čuli se za nas. Ali nije ekstremno, ja stanem i kada mi pitao dakle sam iz Srbije, nije meni toliko važno dakle sam. Važno mi je kakav sam i kakav sam utisak. Da. Ti kad kažeš Kristijan u Atini, u Solunu, na Kritu, to ljudi ovako bre, sa divljenjem kažu, sa poštovanjem. Da kaže jedan grčki degeneri klinac na javnoj mreži ili neka veprina onakva masna i ćelava, da kaže Kristijan jebem ti dete ili tako dalje, to ne postoji u grčkom alfabetu. Ne, sad je neko loše vreme tih socijalne mreže, to. Mada si ti jedini odmak od svih nas ovde, ti si se prilagodio tu tom novom vremenu, ti si stvarno kao... Prilagodio sam se što na kontu tih degenerike i uzmem mi novac.
Ja sam rekao, aj barem te degenerike, ne možete da ubijete. Stara grčka poslovica kaže, ubiješ jednog degenerika, 300 još gorih se rodio odmah tog trenutka. Jer je dokaz da na svetu postoji više degenerika nego pravih ljudi, normalnih ljudi. Tako da birate društvo. Sa vama se ne bi nikada potukao ni sa drugima, ni međusobno. Sa takvim ljudima uvek biste došli u neki problem i najmanje što je da se s nekim potučate. Da. Dakle, ja sam unovčio, ja sam iskoristio to degenerici. E, to je taj subscriber. Kada se ti pretplatiš na mene, jer on čim uđe i mene prokomentariš ružno, on dobije mute ili blok. I njegovo sve znamo ukoliko pretera sa vređanjem, spominjanjem djece i žene, njega čeka pre ili kasnije, kako oni kažu, meranda ili marenda. Ali ovaj... ovako sitne ribice, to se samo očisti i vi znate na čemu ste s degenericima. Ne možete dođeti u situaciju, jer oni nikad, evo, Pele, da li je meni neko rekao u lice za 54 godine na ulici, a ti znaš s kim sam se ja tu koji su kubljavu? I meni Arkan, Joc Amsterdam, Luka, Joksa, Miša Nikšić, Tmule, da je meni neko rekao... Miša nam je davao kola, sjećaš nekaj nam je davao kola? Tako je. Mene su gledali Miša Luka kao svoje djete. E, sada kad su ušli u sukup sa Ljusom, ja sam Luko na tri od Ljuba Zemuna, Čenta i Jusen, jer sam mogu da Ljusu da prodam kada je već Luka počeo u krupnim uvredama da pričaju o njemu i o meni, pošto smo ranili Slavka Mijovića i krenulo je kolon izbrdo. Znači, mi smo branili časti Beograda, beogradskih krvavih ulica, mnogo je ljudi poginulo i ostalo invalida, mnogi su otišli na dođe u Beograde, ali eto, pouka što ti kažeš, ne daj Bože više da se ponovi to, nemojte da gledate mene kao idola u kriminalu ili u Krimi Džimi pričama, već ove priče što imamo, što smo podelili, evo ga priča iz Manausa, puna komedije, puna čuda, puna divljenja i šta je suma sumarum? Trofeji. On ima trofeje, on ima treći dan pojas, ti imaš trofeje. Ja imam medalje, jedan pehar, imam. Buđari kineski, sa koga otpada Mesing iz Niša, on mi ga je uručio. I Vale Tudo, Buđav Fields, moj novčanik je skuplji duplo od cele one kože, ono kajš, ali onaj kajš koji mi je dao on i Luka... Mštinac, pokoj. Ne bi ga dao sada, ne znam, za MMA, UFC pojas. Znači, i ona medalja, negdje sam izgubio ono boje Srbije, onaj učkor, ona stoji dan danas kod ikone, što mi je on rekao. To je parče ovako mesinga i olova. Gdje dva čovjeka ovako ukrstili pese, to smo ja i Marijan i Rusu. To je prvi oktagon ili šestagon u Srbiji, Kristijan Golubović. Na Noć vestica, Halloween ili Svetoga Lupu, 30. oktobar. I ovaj, ja sam pobedio i kažem, ja sam u nečemu prvi. Kad on kaže ja sam prvi u ovom, ti u UFC-u, on u nekoj džiuđici, crni pojas džiuđice, ja se ponosim vama i vi trebate da se ponosite sa mnom što nisam iz vaše branše, a bio sam već, ja sam bio borac večeri u vašoj priči. E zato sam ja oponent džokerima, čoravim džakićima i ovima i onima koji kažu da mene ne znaju. Pa znajte me. Dobro me znajte, jer ja sam prvi MMA borac koji je dobio 4,5 soma Kićanović i jedno je medaljče na ikoni i sijaće do kraja života. Za mene ima veliku cenu. Možda za vas nema ime Kristijan Golubović značenje, ste vi kao šatro svetski UFC borci. Meni ste smešni, na ulici ne može me dobije niko. Mora da me ubije ili unesvesti. To se još nije desilo 54 godine. I nadam se da neće do groba. Jel? Prvo, sad sam i u drugom fazonu, sad sam porodica, biznis
imam dosta novca, imam dosta ambicija za neke druge stvari. A ti nemoj da se zmojiš. Ne, Lata, te ne, podržavam. Ne, mi se mrazi, u mokri čvor, ovaj mi ne da, kada sad ćemo. Zaključali smo, nema napolje, brate. Aj, majko. E, ali ne, znaš šta mi je drago, što smo seli danas i što ljudi, brate, pogrešno misle da je MMA počeo tamo negde 2005-2006. Godine, brate, MMA je postao, mislim, ti si jedan od začetnika MMA. Tako je, bro. I sve oko ne, tebe ja sam ih zvao Ultimate Fighter, njega i ja. Gledali meč, izazali ovako kao Gracie. Da, svi za, to je ludilo. Kad smo bre bili u Zemunu kod onog Darka po pivode, kad je bio Dušan onaj Panajotović, pa sam povredio nogu, toliko sam snažno opuštenim stopalom šutno ovoga tasmanijskog đavola u sparingu, da mi je ris, napasao mi ris. Ja uopšte nikad nisam... Ja sam dobio Biljana, daš, Biljana onako, ono za špangup i to, i sad ovo ima, Miljan ima, na primjer, 50 kilo, ima 150, tri puta već. I sad ovo, daš, krene s njim, a Miljan mu se provuče, ko oni, hop, i skoči mu na vrat. Krvog sporta onaj. I počne ga davi za vrat. A ovako i krene, e bre, bre, skini mi ovoga, šta radi, ovo ime zadavi, kaže, skini ga, dakle, tako da je bilo interesantno. Ne, bilo je, ti si stvarno okupljao neka zdrava sredina je bilo tamo. Da, tako da je... Sad je jako, jako loša u pičku, to kako si ti otišao u Ameriku, raspustila znam, se banda. Ne znam, ne pratim, ne znam, ima, tako neći. Jer što ljudi što imaju priča, ne znam nikog u njih, ne pratim. Samo što sam znao ovoga, mislim, ja nikad ne znam, vidio sam ga na televiziji ovoga Vasu malo. Da, Vasu. I ga sam vidio, ako mi se sviđa, što, najviše što je iz Rista. On ima i smisla, onako, za taj marketing i to. Jest. Za razliku od ostalih. Ja mislim da radio meč, ono, kad smo bili gosti tvoji u zadnji put kad smo u areni, kad jeste, jeste, radio meč, ja i polo meč. On je tad radio meč. Tako. One druge momke ne znam, onako se ponekog možda sam negdje čuo, ali ne znam, mlađi su dosta. Da. Ali dobro bi mi drago da ima neko i drago mi da ti to praviš, vidiš ti to nosiš. Da, moja, od naša organizacija je bila prenosiš šta 26. I... rangira na svetu. Da. U čemu smo mi 26. rangirani? Znači, neki veći izazov, brate. Napravit ćemo nešto sve što ovaj, da bude deo tog turnira, sve, ono, sve naše kapacitete, Krist... Da, možeš i njemu neki meč napraviti, već ne znam da li u fazonu da rade mečevi ili tako neki... Pa i oni za penziju, bre. Nešto, pa... Mlađi oni... Mi smo svi za penziju, te, bre. Mi smo u penziju odavno, bre. Pa, ja sam... Profesionalni sportisti, ono što je četiri... Zato je ono što kaže, da dolazimo kod tebe vozom, ne vozom, nego ovim kolima, da možemo da... Ja sad njih nešto radim, ti ne znam da si bio tad, pre jedno deseta godina, ima neka ode prema Subotici, neka čarna, ne znam. Ma ima, da, ako hoćeš. Ja sam bio s jednim Amerikancem tamo u Majamiju i ne znam kud je on našao tog Amerikanca, isto je ovako specifičan lik. On je njega našao i zarobio ga na tom čardi i upoznao ga je sa onim unučićima. Da. Čokanjcima. Da, se kupio radnje, brate. Čokanjci. Ne, bili smo rakiju, bre. A, ona je prava, ona sam, u našim, da, ona, u našim ona, ona, da. I ona kao boginja plodnosti. Na Lata njemu objašnjava istoriju kako sve to oko tog, kao da, pojasno. Da, da izlazi miris. Da. Ne, one, ne, da se ne prospe kad se... Amerikanac da se pobije, ovo je brzo da snimaš. Pažnjom ga sluša i ja vidim samo vremenom ko ove tvoje figurice, oni Čokanjci počinju da rastu u stolu. Cigani sviraju, jede se kupus neki podvarah, zaparena atmosfera. One bile su neke cice zgodne, onako raskopčane. Kao iskustvo iz filmu, izuzetno lepa atmosfera. I šta se dešava posebno sat vremena ili dva, ovaj malo podnapit, počne se smeje i nađe negdje krastavac i raseče krastavac po pola i onom Nigelu da, da ovako trlja čelo, kaže, to mu izlači ove čokanjice alkohol napolje, što je bilo tako. On može opet. Možda da si onaj kraj podrži. Ja ne mogu da ti ispričam kako to... Za to ne mogu, to ne možeš da kupiš nigde, da odeš neki klub, obelože, ne znam, ono sadu, ovde da... Nego, ne možeš da ko se voziš u to ovim brzim, ultrabrzim vozom, zz. Ovo mora polako, lagano, da vidiš ovde, da vidiš ovde. Jer to ti je život. U lepim stvarima, sa dobrim drugovima, u spontanim trenucima koji neočekivano dođu. Kratko traju i brzo prođu. Evo, da. Prošlo tad 15 godina. Pojmo. I više. Mi da ne pričamo koliko. A to su trenuci i samo ih onako ređeš i staviš negde ovde i sećaš se. Kao, na primjer, sad, koji s tobom se sećam ili još tu ima dosta stvari
Može neki... Ja ti ne bi mogli da ispričamo sigurno 6 mjeseci, barem pola dogodovština koje smo imali slične ovime što smo ispričali što se zna. A njemu bi mokli čvor morali da ugradi među nogama. Znači, e, a sjećaš, Lato, sjećaš kad si vozio si me na stanicu, ja sam dolazio vozio na treningi. Da. U nekoj bubi, sjećaš? Da, bubu sam vozio. Da. Ja radio samo džiu-džitsu. Uvijek je retro. Ja kad sam se zabio sa ženom, on mi da splav. Nije, pa sam. niste stizali, brate, na onaj kako zove autobus, pošto je kraj treninga bio, pa sam onda... Ne, Lato nas pa to je ono, činiš, kako, ne mogu da vas ostavim. A niko neće da... To je splav. Da ode do štajde, da vas furi. Neko nešto ne splavić, kao polove sobe. I tu sam sa ženom bio, lepa ima, on mi objašnjenja prodavnica, tu blizu se kupi. Ne treba mi kola, tu smo pored reke. Pa da, kao... Odmah pored puta ima neka kafanica isto na vodi. Sam živio 8-9 godina na tom splavu, pa sam držao kafanice. Dolazili ti reči. Znaš kako lepe priče, lepa atmosfera, lepo, mnogo, mnogo... Pa treniranje na Savi, kad odemo, kad se uzmemo čamac, pa preko puta tog splava bi bio onaj, kako zove... Potjer bio što čuva šljunkara. Šljunkara, da. I dođe i kaže, molim vas da mi se potpiše ovde, neće niko da mi veruje da ste bili ovde. A mi uđemo onaj na pesak nula, ovaj, znaš. Pa kad treba da znaš da uđeš, ono vratite 10 cm, tu s Parizi po 2 sata. Izgrba je ko šmirglom. Trčanje po Adi Cigali, đavo i ja. To je ono, znaš, guraš se, upravo kako trčiš, onaj pesak te vrati, znaš. Napraviš metar, vratite 10, pa onda kidanje, znaš ono gore, dole, pa ono. To su bili trenizi, brate. Ništa, znači, ošto je ova priča, ovo vrlo zvuči interesantno. Mislim da će ljudi iz Srbije to volite da pogledaju tako nešto. Ne, to je dobra priča. Priča ludilo, pogotovo sad nećemo ništa nešto raditi van sveta, ono, i viš da i Tyson se vraća sada. I ovo što on kaže, da se ta neka negativna energija, što može lako da se preokrenu neke puceve, nešto, ostavi to sa strane. Dođi u njim, kaži šta su. Znaš ko bi nam bio savršen protivnik, ako hoćemo da punimo arenu? Baka Prase i... Ja ne znam ko stiže. I Don Biza. Ovo izgleda dobro, čovjek. Izgleda dobro. Mislim, ono, atletski. To ja prepuštam tebi i vjerujem da će napriš dobro. Meni je što se tiče da ne bi paju patka. To mi nije problem. Zajedno se naćao mi neko odgovarajući. Ali meni je bitno da on ima dobru volju i da ti imaš dobru volju. I da tu bude Lata i još parove naših drugara da to podrže i da napravimo nešto što, na primjer, s 10 godina kad budemo se šetali tu pored Dunava ili na Kalemegdanu, kad budemo Šak, da imamo šta da pričamo. I da okupimo sve te ono old school. Jest. Jovu, brate, Jovu Milićića. Ne znam šta je si on želio, možda i njega. Jest, ja, mi, kako, svi smo u dobro odnosi na svima. To ćemo doživjeti ako se ne borimo sa Kamenog. Da, Kamenog, jesu. Ja znam i Deču, ja njega nisam 100 godina. Ti znaš kada smo radili... To ćemo sve doživjeti, samo da se ne borimo protiv tebe. Pa dobro. Ti si mamer. Dobro. Ne, ko dva put se bori taj... Dva put ko se bori. S Peletom. I da napravimo to, razumeš, da imamo, kada, na primjer, budeš ili ja, ako budemo, znači imamo u unucima šta da pričamo, lepe stvari, a ne da pričamo nešto što je, razumeš, ne da Bože, kao ovi što su izboli tog dečka, će osi daleko. Ma to je, haos, da. Znači, napravimo jedno što je loše i ovo što je apazit, što je dobro, razumeš, u ovom svetu, ako mogu ti što dobro. Trebamo imati krgavu pesnicu. A ja smatram da jeste. Napravit ćemo... I vredi se potruditi za to, vredi se potruditi. Kako ne, tamo nijemo vremena do kraja godine. I ti imaš decu, ja imam decu, i on ima decu, i on treba i što da ima. Znači, treba da damo neki dobar primer. Kad kažu tamo, ovi Srbi su gadni, ljuti, loši, što ja slušam često, pošto putam puto po svetu. Retko ko hoće da kaže neko da je dobar Srbi, a ti misli pravilno. Kaže oni što se boje, ali kad napravimo ako nešto, onda oni nemoj adute da kažu da smo lošni. Kažu, vidi, ovo je prava priča. Ne da se prozivaju kao neke sekaperse preko tih... ja to i nemam, niti mi interesuje to. To je klizav teren za mene, ne idem tamo, razumiješ? Da, dođi ovde, neko vreme dođi ovde, old school, dođi tu se pokaži. Ili ćuti. Ma jebo to, pusti. Jel se slažeš sam? Ne, ja se slažem što... Ovaj, mi ćemo to da odradimo sad koliko će to utjecaj imati na... Bitno da mi kažemo naše. Imaće mnogo više utjecaja nego što misliš, verujem za to. Jer to je kao kap mastila kad staviš u kofu punu vode.
ona se cela zamuti od te kape mastila. Može da bude i večer veterana. Ima dosta, ima bi ove moje iz Zaječara, rade MMA, koji bi izašao da, da odrade. Večer veterana jedno, ne mora da to da bude kako zove, može da bude, što kažem, predgrupa njima, znaš, par mečeva tih veterana, a ove, kako zove, borbe da ne jedi još. Nemoj da te taj sonira. Znači, napravit ću neku projekat, pravimo od pred, mi već dva, tri meseca Pele ja pričamo o tome. Zbog više, evo ti ima godin dana možda. Jeste, rekao. Pa ono kad je bio za ovog. Da. Napravit ćemo to da valja ljudski kako svi zaslužujemo. I da pozovemo ove naše, ove, svi koji su bili s nama od pred 20-nešto godina, da se da. Skupimo jednom. Moramo se skupiti. Jer vidiš, to jednom bude neočekivano se skupi, kao one ribe kad dođe ovako u jatu i najeđe poplava i raznesete svugde svako. I opet se skupimo, jer život je kratak, vidiš. Jeste. Baš kratak. I da imaš nešto dobro, vidiš. I kad imaš nešto dobro, kad se skupiš, ti to podeliš s ostalima. Da. Lepo si, ispričao smo. Da, tako da završimo sada, u velikom sada stilu. Sada se ne usro. Sad ide mokli čvor, hrana i da poplava je došla. Ne plaćem ništa, prvi si. Da završimo u velikom stilu. Sve ću si vratiti. Evo da, ajde, sad završimo što kaže Bojane, to i da imamo i tu sportsku priču. Jeste. Ćao. Ja sam to, ja ne, ne gostujem. Ja se vraćam. Ja sam u jednom, kod Vuka Rašovića i došao sam kod njega. Ja. I došao sam s njim, bez druga, napravimo to. I viš kakav je život, danas te ima, sutra te nema. Da. Kad ima, daj da napravimo nešto da se priča. Da, sa kojim ustahom smo pričali o onom teči koji je kao Pele u klompama ceo život, u šorcu kao ja, zimi, leti, kupamo se hladnom vodom. Čovjek nosi neki prsluk sa kratkim rukavima. Mene gledaju ljudi po ulici kao ludaka, idem polugo u ovo doba. Ali takvi smo zdravi duhom, duhom i ovaj, zdravi i telom, hvala Bogu. I čovjek je dobio koronu i otišao za mjesec dana, kao da nikad nije bio. To je prosto nevjerovatno, ja sam 4 puta dobio koronu za godinu dana. I jako, zadnju sam stvarno jake probleme imao s plućima. Vratio sam se, hvala Bogu, škripim ovdje, škripim tamo, ali entuzijazam me doveo ovdje, među vas dobri ljudi, dobre sportiste, velike sportiste. Šta god mogu sa moje strane da doprinesem i tom sportu i tom dešavanju i nekim, ajde da kažem, pozitivnim stvarima, ja sam tu. Hvala, ljudi, hvala vam. Lata nam je otišao bez njega, u stvari uvalit ćemo kad sad postoje. Može, da, ako se sad vratim završim. Lata Mokrić voli. Ja stvarno se zahvalim, mi će kao gosti, jako ste zahvali, ja i Bojan, stvarno mi smo morali puno da pričamo, što je stvarno super, i, ono, i toliko priča. Ja izvini, ja to ne, ne znam, ja sam više s njim, da imaš neku konekciju ne, pre. I onda volim te ocene, te uspore, ali redko dakle. Imaš priliku za to. Ja izbegavam da idem zbog toga što te, ko što on je majstor za te, meni je to klizav teren, razumiješ, da neko tako... I on uvek kaže ono... meni, da li da kažem ovo, da li da kažem, čak i kad smo zajedno. Nije, ali to ima toliko priča. Krene priča, kaže da li da kažem, ja za mnoge stvari možemo da odgovaramo i dan danas. 90. godine su bile ljute, 80. su bile ljute, desile su se stvari koje su dan danas NN. I ljudi misle da su ih počinili drugi i ovi i oni, ali varaju se zato što je dosta ljudi istina je, ima dva kraja. Nije više među živima, a dosta ljudi je i s one strane brave i ko zna kad će izaći, možda i nikad. Tako. Nažalost. Kao ono filmu, dobar, loši, zao. Zli su 600 šova ispod zemlje, loši su de iza rešetaka, a dobri, evo tu su. Druže se, pričaju, zaklopaju i uživaju životu. Da. Ja to bi svima preporučio. Baš. Eto, baš sam, ja sam imao sreće da imam neku uzora kao što si ti i Pele. I eto, volim što smo nastavili druženje, što imamo neke nove projekte i... Eto. Napravit ćemo nešto kako valje doliko je. Hvala ti na druženju, na svemu, na... Kris, tebi isto, vrati, mi smo se juče ispričali, ja sam mislio danas da nećemo imati Sada vidim da se vrati Lata da završimo stile. Da se Lata vrati u kadar čisto da odjavimo emisiju. Što je instalater? Lata nam je pojao kameru. Je li kolence u ledu ili... Da završimo samo u stilu dok se Lata vrati. Ajmo, odjavi se Lato. Možda baterije, ne znam koliko je. Barem sa hamburgerom. Još jednom da vam se zahvalimo.
Mujiću mladi pored vas, stresam se. Ovaj, pa eto i ja da kažem nešto, poruku mladim. Stavite. Sad može, a? A moraš prvo periku. Jebno. Ne, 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 naš sam ja periku, jesi pokazali? Ima je to. Pa dobro, svašta si sad dešavala. Ja sam na farmi pretio Bakiću da ću obiti muzej u Loznici i da ću mu zalepiti najgorim lepkom, onim smrt lepkom, na čelepenku o Šaulićevu periku. I to bi uradio pune vam. Čekaj, to ne, on je bilder, on je bilder. Da, da, da. On je za malo popušen. Jeste vidio da sam gledao tamo Americi kada je bio. Gledao sam farmu i zadnju kad je on. On je bio da onako izgleda, razumeš, i sad daje ozbiljno neki intervju, a ovaj ne zna kako uspeo to da uradi. On se negdje prišunio tamo jedno 20 metara iza njega. I na onu farmu, magarac, bre, za sečenje drva sam se popeo. I izvinite, skinuo pantalone i pokazuje guzicu. Ali montirao guzicu, imao me ćela ovako jedan jedan, ali ovako. Ali sam neku guzicom, i mi gledamo tamo i uvedemo sve. Ovako, Jajaro, bilderska i ovako... Ti ne treba tom čoveku više ništa da kažeš, daleko bilo da ga biješ i da ga psuješ, samo kaže izvini i doviđenja, ništa drugo, jer si ga pokupao za sva vremena. A dobro, mnogo puta je on pokupan, ali on je došao na moj teren. Pa jeste, tu si ga... Ja ne mogu s tim da dižem... Nema, tirao si ga i čao. To mi ne zanima je ta hemija. Ali kad je došao na moj teren, tu je bilo... I da ja sad... Izvolite, gospodine. Odjaviti se mogu. Pazi samo kod državne ti budete, ne možda ovo mi se da uveđa. On je od instalatera po... Što me hvala, pozivu savjet svima kao što jedan više na treningu, jedan manje na ulici, ta neka deviza, deviza nije bitno da sva deca dođu kod nas, nego da idu i na plivanje, na gimnastiku, futbal, znači da ovaj zdrav duh i sve ostalo. Ovaj, samo još jedno bih poručao. Ne pričam ništa večeras u restoranu, prije sam rekao. Idemo. Hvala vam ljudi. Nadam se da nije posljednji put. Napravit ćemo neki, brate, mili tamo pred event neki ovaj... Da, još jedan najem, da. Je malo ove 4 sata za... Volao bi da ne bude neka fake ovaj pres konferencija, pa da se malo poguramo s ovim... Svi ovi iz Oktagona, sad sam bio na Oktagonu, oni potpaljuju ovaj... Ali ovo se povredi što ne, čak se i povredili neki. E, to je za sudare. U Oktagon je slovačka organizacija. Ovo imam tamo jednog borca. Mislim, ne, jednog imam tamo, najbolji borca. Da, to je kod ovoga, kako se zove naš Slovak, što je Ilja. Ne, nije, on ima, da, on je, isto sarađuje s njima, čak i sad. Ona me druga, ali sad sam čuo, tek posle meča Nemanja Milošić mi rekao da je spremao, ovaj, kod njega se nafuka sprema ovaj protivnik kod mog Predraja Bogdanića. Da, on je ja znam ono ti ljudi, Klinac je bio iz Struje, da se ovo i da... Onaj Klinac što sam mu pokazivo, ono i ti, Kajmakovski, on je iz Struje. A čekaj, on je, kako? Kajmakovski. Možda malo drugačije se, on je neki, on je amater što je, a ne, to je neki medovac. On se borio, ja mislim. Ne, ima neki dobar amater, ja sam mislio za njega. Posle nas se baš i vodio. Da, izlađe. A jednom sam vodio na neki event u Zagreb. Nekog Makedonca. Bio je dobar u stand-upu, loš u ovaj... U stvari, dobar u parteru, a loš u stand-upu i sa jednim pančevcom se ovaj, protukao i nije se pokazao dobro. Nije bio spreman. Da. A šta znam, Makedonija ima Aleksandra Volkanovskog, jedan od najjačih boraca ovaj, današnjice i to. Mislim, sad je skoro izgubio dva meča. Makedonskog porekla da je prvak. Ali on je, Aleksandar Volkanovski, znate da je on Makedonac? Ovaj šešan, bivši, je li on Federate ili Bantavate šampion bio? Ne, ja znam da je Makedonac. Federate šampion. Ne znam da je baš... Aleksandar Volkanovski. Živo u Australiji, ali ovaj je Makedonac. Da sam pre neki dan meč neki što je Juri rekao po ringu. On? Da. To mi je poznato Volkanovski, bre. Mislim, ima kosu neku kao pravi. Nema, nema, ko ti tako. Čela? Pa tu frizuru. Dobro, ja, kako ne znaš ko je, brate, Aleksandar Volkanovski? Dobro si prijatelj. Pa ne pratim, brate. On priča srpski. Znaš koliko ljudi ima koji priča srpski ovaj, u MMA svetu na najvišem nivou? Žena od Amande Nunes. Isto Makedonka. Da. Onda onaj dečko što je trenirao sa Goranom Reljićem u Italiji, kako zove onaj? Isto UFC borac, Makedonaca, mozak stava.
baš dosta. Meni još znam, da. Malo, malo pa naletiš na srpski. Da. Ovaj, to je to, ljudi. Hvala vam što ste bili, idemo nešto da... Hvala vam, os. Hvala, ljudi.